gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Što se tiče naših prijatelja na samom početku, Vitalisov Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu je i prirodno jačanje imuniteta sa Caltex imunokompleksom, dodatak ishrani. Dokazano doprinosi normalnoj funkciji imunog i nervnog sistema, zaštiti ćelije od oksidativnog stresa i smanjenju umora i iscrpljenosti. Dokazano efikasan Caltex imunokompleks. Naš prijatelj je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Naš prijatelj su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi, čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Net TV Plus, za sve naše ljude koji su u inostranstvu, znamo da je to jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. Sve to u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Nastavljamo dalje. Tu je Vitalisov Sports Cream koji poručuje i preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Meridian kladionica istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Ali ni tu nije kraj, jer od večeras ove subote sa nama je i Lux 51 investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovne prostore, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodeliti automobil. U Zvezde Granda. Večeras sa vama vaši domaćini. Bojan Nedeljković. Dalje Kužec. Mnogo dobre kvalitetne muzike, ali i našeg stručnog žirija koji će večeras biti na visini zadatka. Zato pozdravimo Miligram. Dobro večer svima. Snežana Đurišić. Dobro večer. Hvala. Ana Bekuta. Dobro večer. Dragan Stojković Posadac. Violeta Miljković. Dobro veče. Đorđe David. Pozdravljate, Žorž Bizar. Ceca Boždatović. Dobro veče. Dobro veče. Mario Šerifović. Bravo svima. I sa nama Saša Popović. Prisutan. Uveliko smo u trećem krugu. Biramo one najbolje, družimo se, pevamo. Pa da kažemo, imamo još tri emisije ovog trećeg kruga. I onda ćemo znati da kompletiramo listu za četvrti krug. 0-1-2 doviđenja, 3 lila. Ne, sad 3 idu u baraž, to smo rekli, za ovaj krug. I 4-5. Tako je. 6 direktno, jel? 4-5 baraž, 6 direktno, to je. Hvala. Dobro. Vojo, srećan rad. Hvala tebi, takođe. Pozdravi rodinu i prijatelje, a mi ćemo ovde biti na udaru ili sudaru. Eto je taj aplauz, onaj početnički, kada zaista u ovim momentima znači više nego bilo šta. Mi ih pozivamo na scenu, dajte sve od sebe i naravno uživajte. Ovo veće može biti samo vaš dobitak. Dobrodošli u Zvezde Granda. Milan i Nikolina na sceni, Milan iz Podgorice, tu su brati supruga, kad ti zatreba, Sergej Četković, prva pesma, koju nam donosio je momak iz tima Đorđe Davida. Pitaju za tebe, kao da si tu, kako je u gradu, ko da ne znaju. Kažem, gužva, mnogo ljudi, mnogo, učirano se budi, ko
kako da znam, al sve izmišljam. Nisi mi rekla sve, al dobro lažem ove ljude, pa ću i sebe. Kako je dobro i da bolje ne može, i bit ću pored tebe. Kad ti zatreba. Elegija, ja ti pevao kad te muvao? Jeste. Šta ti je pevao? I recitovao šeres. Recitovao? Šta, neke klasike, strane, domaće? Domaće. Kako vidi ovo? Naježija sam se. Daju za tebe, radomno da li pišeš, ispita još daješ, jedva od njih dišeš. Nemaš puno vremena, težak teret na ramenima, ko da znam, al sve izmišljam. Nisi mi rekla sve, al dobro lažem ove ljude, pa ću i sebe. Kako je dobro i da bolje ne može. Nisi mi rekla sve, al dobro čitam što mi nisi pisala. I sluti da je neko drugi kao ja pored tebe samo. Kad ti zatreba. Jesi srećna? Jesam. Bravo. Ajmo iz Podgorice malo za Prokuplje ovde. I cepi ga, be Nikolina. I cepi ga. Je to brat? Da, da. Tata? Tako je, tata. Da, kod Cece, jel? Da, kod Cece. Marišli. Od Kumine pesme. Marišli, marišli, što život kvariš mi. U selu čeka te, a znaš da volim te. Marišli, marišli, što sve to radim. Kad me boli sve, sve to nestane, tak sam bolesna. I bez dinara, hleba imam li, umirem li. Viki, za jedan i za dva, rešila stvar već. Da, pa ona je završila svoj deo. Glasačko mesto broj 1, sabiramo glasove. Kao da izborimo, znaš. Kad me varaš s njom, kad me plaši grom, kad me boli sve, sve to nestane, kad sam bolesna. I bez dinara, hleba imam li, umirem li. Mariš li? Marim. Marim, idemo dalje, ajmo ponovo Podgorica. Evo ga, tu su ponovo brat i supruga, Milena. No i Fosilija, ali ne Fosilija, nego Giuliano. Da. Si ti beše Milena? Nisam. Nego? Anastasija. Pa dobro, sve slično. Rano jutro, pola šest, svakog dana putuje. Moja Milena miriše na jabuke. Živi ko podstanar, moja Milena, Milena generacijo moja. Da smo se ranije streli, Milena generacijo moja. Toliko toga nas dijeli, Milena generacijo, Milena generacijo. Oči su joj pune sna, kako li se preziva. Moja Milena,
brige ne pokazuje, kaže da dobro je. Moja Milena, Milena generacijo moja, da smo se ranije sreli. Milena generacijo moja, toliko to Generacijo, to je to, jedan glas od Snežane za Milana, Ana je dala veze Nikolinu, kao što je Milan obradio Milenu, Noe Fosila, Giuliano, tako isto i Nikolina Magiju, Nataši Đorđević u verziji Slađe Allegro, druga kombinacija, ponovo su tu tata i brat, navijaju za svoju čerku, to je sestru, je li tako? Da vidimo kako je ona to pripremila sa cecom, ima li glasove još? Da se karte poklope i nebesa ne vidi da je tasta radi, a zato pritiska više puta za dvojku. Evo sad ima pet. Dobro, dobro. Već, ovamo imamo četiri. Da, da, mogu da uđu u parlament oboje, da, da. Zvezda Granda. Da. Mislim ono, da prave svoju grupu i to. Ko li je na tebe čini pasio? Podgorica, bravo! Dođete grli. Možemo da zaključimo izuzetno spreman takmičarski par. Čestitamo. Pevali ste nam Milan Bukilić, Podgorica, nisi izneverio Đorđa. Bravo, mislim da je ovo bila i nekako vaša ideja i plan. Ostvarili ste to. Upravo tako. Tako je. I na poziciji 2, devojka upravo je Ceca čestitala i mi ti čestitamo Nikolini Milosavljević iz Prokuplja. Ali prema propozicijama, što volimo da kažemo, išlo bi sada preglasavanje ukoliko nešto vi ne promenite. Tačno, Sanja! Bravo! Ti sve znaš! Ali njih dvoje idu direktno u sledeći krug! Nema više. Sada sve šestice idu dalje. Tačemo sad preglasavanje. Radili smo to prema tome. Eto, spriloženog se vidi da se svaki trud isplati. Prema tome, ovo je više nego zasluženo. Samo kažem, Snežana, tvoj, ne, radi ti glas, samo ovo svetlo ćemo popraviti za sledeći par i to je to. Ajde, idemo brze komentare, idemo, Viki, generacijo moja, izvoli. Pa nisam baš tvoja generacija, ali ajde. Bili ste fenomenalni, jako lep početak emisije. Moram da kažem, Nikolina, pevala si moju pesmu Marišli, do sada si u takmičenju najbolje otpevala. A i druga je bila jako, jako dobra, ti sa tvojom mentorkom. Marišli, tvoja pesma, nije to Seka Aleksić? Ne, moja pesma.
razviješ se i da kažem, iz kruga u krug si sve bolja i bolja, izgledaš fenomenalno i te resice, mogla bi sljedeći put da peveš i narukvice. I to ti pristaje dobro. Što se tiče kandidata broj 1, jedna prelepa energija, mnogo si simpatičan, mnogo si sladak, imaš dobar izraz i bravo za vas. Da, da. Smršao je 200 grama. Da, mi traži pare, nema što da jede, bre. Nema, normalno, to moramo. Tebi pare uzimam zato da bi oslabio. Inače, da kažem, on je od prvog kruga do sada oslabio 12 kilograma. Ma ništa, 15, da. 15 umeđu vremenu. Pa 15, on je kad je bek bio cijeli. Jeste. Sad 12. Ne vidi se, ne vidi se. Izgledao je kao guma od traktora 533, ali ona zadnja. Sad već poprima iznad čoveka. Hvala, koliko je vruće u studiju i mi ćemo da skinemo po 10 kila za ovu epizodu. Ne moraš 10 kila. Uzmi, skini taj sako što. Ma majke ti. Ajde, idemo, Maro, da te čuje, Maro. Kandidatkinja broj 2, večeras je bila dobra, dobar odabir pesama, dobro pevala, dobro se ponašala, ništa mi nije smetalo, sve čestitke za Nikolinu. Milan Bukilić je večeras pevao takođe dobro, jedino moj negde savjet, Milane, pokušaj, probaj, ja vidim da si ti neki čovek koji u duši se osjeća kao da ima 54 ili više ili koliko god, nije važno, barem takvu energiju emituješ, toga moraš da budeš svestan, da iznađeš neki način da iz tebe zaista izađe neko vedro biće koje ima 26 godina. Znaš, i obukao si se kao da imaš, znaš, osjećam se kao da treba da izađe Boki Milošević da nešto zasvira stove. Marija, šta ti znači to ko da imaš energiju od 54 godine? Mili, koliko imaš ti godina? Ali on nema energije od 54. Kakva je to energija od 54? On nije takvičan. Pa je ovako, razumete? Dakle, najdobronamerniji savjet. Dakle, ono, energy low osoba 50-60 plus. Molim te, na tome malkice samo poradi. Dosta više s tim 50-60. Šta je s ovom? Ali to ne znači da osobe koje... Samo malo, to ne znači da osobe koje pa i ovde sede, koje imaju 50-60, imaju takvu energiju. Jer da je imaju, ovde ne bi ni bili. Hvala. Tako je. Evo, posao. Mara je super. Vidi, Boske 70 godina, vidi koja je to energija. Gledaj sada, pa vidi. Dečačka. Ja se osjećam kao da imam 102 godine. Ali tako ne zračite. Dušo moja, ti si večeras... Eto, neko da se pohvali. Melem za oči. A kome se obraćaš? Pa znam se kome. Bukiliću, sigurno ne. Kandidatu van konkurencije. Tako je, tako je. Da, da. Pa eto, toliko bi bilo od mene. Dosta je. Ne bi dalje, ne bi. Pa ne znam šta ima sada se priča. Ništa, ali ne znam, ali ne znam, su bili dobri. Džole, zato čujem jednu rečenicu. Jednu. Ne mogu u jednoj rečenici. Onda ne moraš ni jednu. Ovo što je Mara rekla, definitivno stoji. Jel ti mene razumeš, Đorđe? Apsolutno. I ti ćeš, majstore, morati u sljedećem krugu da pevaš dve brze pesme i da te obučem na neku najluđu moguću varijantu. U triko? Nemoj, nemoj. Što znači? Ali on je fantastično muzik. Samo nemoj ti, Đorđe. Samo pevajte veselije pesme, nemoj ga oblačiti. Zašto kad je super obučen? Pošto... To nije, ne znam zašto to Sale na početku ove emisije nije rekao. Pošto će finalista dobiti i jedan stan od 53 kvadrata u ovom luksu koji pravi. Vodite računa kako pevate da biste što pre došli. Da biste što pre i otišli što dalje. Pa zašto ga grdite? Luks 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. A znaš zašto automobil? Jer su svi stanovi skoro rasprodati. Mislim, nemamo što pada. Ne, automobil da može lagano da dođe do svog stana. Vidi, Viki, ako nastaviš ovako da mi prodaješ stanove, bankrotirat ću, veruj. Ovaj dečko je obučen ovako samo zato što je svestan da treba još da skine koji kilogram. A meni on fantastično izgleda. Ti prelepo izgleda, ja ušte ne znam zašto se komentariše. Pozitivno i dobro i malo to... Ja stvarno ne znam... Nećemo da pričamo i gledaj opet. Ja stvarno ne znam kad je ovo vrh. Ovo se nosilo 90... Jel neko u Milanu ovo nosi? Jel neko u Parizu ovo nosi? Ne nosi! Ne nosi! Možda u Veneciji kad se maskiraju. Meni on fantastično. Ma, saberite se, molim. Dobro, Ceco. Ja bih da čestitam našim kandidatima. Srećno nadalje i slušajte svoje mentore kao do sada. Eto, to. Ja ću mom mentoru da se zahvalim od srca na svemu, jer je divno raditi sa Cecom. Hvala, dušo moja. Jeli Bukiliću, odakle si ti?
Crne Gore. Iz Podgorice, ja sam. Da ti majka, već 6-7 godina. Jel ti majka tu u backstage? Nije, nije majka u Podgorice, majka se plaši kamera. Dobro, osku znam. Te kamera majka. Ili nas? Pa jedna i druga, mislim. Ali više kamera, više kamera. Dobro, to mislim. Pozdravi sve u Crnoj Gori, ajde. Ništa, sve najbolje, hvala. Uživali smo, naravno, verujem da je tako i hvala, u vašim domovima, a mislim da je zaista prosjek godina tu negdje, oko 30, što je dobro u našu koristu. Robert i Hamza na sceni. Kreće prvi momak koji živi u Beču. Tu smo došli mama, tata, sestra i prijateljica. Jedna elegična pesma. Odnosi se na ljubav i tako dalje. Plačite oči moje. Koliko je Robert imao glasova u prošlom krugu? Šest. Znači baš onako dobar bio, no? Jeste i vi dobri sad svi? Odlično. Ajde ga poslušamo. U ono vreme nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe. Sad ništa nemam, al sve bi dao da opet srećnom učinim tebe. Sad ništa nemam, al sve bi dao da opet srećnom učinim tebe. Srcu biti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Nemojte da budete zbunjeni zbog njih, tamo kod njih u studiju je 500 stepeni. I oni su sada kao da su i saune, gdje su i zašto. Znači znoje se opak. Pa da, sad njima imaju i presiju i da čuju i da vide. Njima je sad kao na Havajima, samo nema talasa toliko. Da. Ima još vremena. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Dobro, hvala Roberte. Iz Beča se prebacujemo do Zagreba. Hamza Gušić, tu je došla njegova supruga i prijatelji ovde koji navijaju za njega. Koliko je Hamza imao glasova? Šest. I on imao šest. Šta je bro, sve šestice neke. Još jedna oftalmološka pesma, isplači se. Ispričaj mi, bit će ti lakše. Neka kroz reči umine ja. Tebi treba uteha sad, kao da smo sami na ovom svetu. Tebi treba uteha sad, isplači se. Kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Utehu tražiš u društvu mom. Isplači se, bit će ti lakše. Vokali. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, ti
tražiš u društvu moj. Malo je Ceca pevala sa vašim mužem. Nema problema, tako? Tri glasa ima. Ajde, idite pa nam dođete opet. Robert Tadić ponovo, momak koji živi u Beču. Ponovo su tu na sceni mama, tata, sestra, prijateljica. Ako me voliš, jel? Dobro. Da li me to hrabriš pogledom? Ili me to zoveš osmehom? Da li me to ljubiš mislima? Ili je sve to igra srcima? Da li me to ljubiš mislima? Ili je sve to igra srcima? Ako me voliš, pogledaj me. Ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve. Pogledaj mi oči, miluju te. Ako me voliš, pogledaj me. Ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve. Pogledaj mi oči, miluju te. Malo neki golupčić izlazi iz glasa, šta je bilo? Malo trema. Je trema. Ja znao novoga šerifa McLeoda, ovoga Dragana Stojkovića? Kod njega je polagao, jel? Jesam. I kolokvijum, i pismeni, i pevački. Ako me voliš, pogledaj me. Ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve. Pogledaj mi oči, miluju te. Ako me voliš, pogledaj me. Ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve. Pogledaj mi oči, miluju te. Hvala, dobio je umeđu vremenu tri glasa. Ceca, Mili i Ana. E sad ponovo Hamza Gušić iz Zagreba. Samo ona može u živo da me vrati. Ko je? Valjda. Je to? Je Valjda supruga? Valjda. Bolan sam ti, majko. Bolan od ljubavi. Sa njom su umrli sni. Ne mogu da živim bez nje. Ona je meni sve. Trenutak istorije, a? Samo ona može u život da me vrati, to majko mora znati. Samo ona može sreću da mi vrati, to majko mora znati. Samo ona može u život da me vrati, to majko mora znati. Samo ona može sreću da mi vrati, to majko mora znati. Trenutno pata karte 4-4. Mislim, nije uzročno posledično, svako peva za sebe, nego samo konstatuje. Biće šest. Šta će bude šest? Šest. Vidoviti prijatelj, a? Da, vidit ću. Samo ona može u život da me vrati, to majko moraš znati. Samo ona može sreću da mi vrati, to majko moraš znati. Samo ona može u život da me vrati, to majko moraš znati. Samo ona može sreću da mi vrati, to majko mora znati. Hvala lijepo. Evo da vidimo šest, ima dvojka. Jel imamo? Šest dvojka. Imamo jednu česticu, to je broj dva. Momak koji je upravo završio pevanje. To je Hamza Gušić, Zagreb, Hrvatska Marija. Čestitamo, dakle,
Bila je blaga prednost u odnosu na takmičara broj 1, ali dovoljna da ode direktno u četvrti krug. Naravno, pozdravimo i Roberta Tadića iz Beča, Austrija. Dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče, dobro vas našao. Ja nekako verujem da je tvoj mentor zadovoljan sa ovim rezultatom, ali čućemo to od njega. Dobro, idemo malo u backstage, tamo imamo više publike nego ovde u sali, mislim. Jeste! Vidi ovo, šta je Vojo? Čekaj, prvi red je čiji? Prvi, svi su moji. Svi su moji. Prvi red je Hanzina, supruga i prijatelji. Evo i naša takmičarka od pre par nedelja ovde. Dobro, a drugi red? A drugi red nam je došao iz Beča, 10. Becirk. E, ajte vi sad napred, vi koji ste u drugom redu. Ajde vi. Idemo napred. Da. Ovo smo, da. Ajde, evo, dakle, tu su Robertova mama. Ovo mora da je tata, je li ovo tata ili ko? Tata, sestra i prijateljica. Tata, sestra i prijateljica. I mama. Pazi, tata, vidi, sin isti ko tata, pogleda isto. Da, da, pa on je najpoznatiji. Isto se češljam. Isto se češljam. Isti frizer. Je li tata, je li pevate vi? Ponekad za svoju dušu samo. A, je li, Roberta, je li peva tata? Nekad u mladosti. Kad malo popije. Da čujemo. Vojo, daj mu malo da popije, pa neka... Pije on cijelo vrijeme. Pa hoću, ali nemam, nisu mi ovog puta doneli nikako korupciju, neka rakiju, nešto ili nešto tako. Ili imate u kolima? Stvarno, gde ste parkirani? Evo dole. Na ovom kolima ima. Da, u kolima. Do kraja emisije doniješ. Dobro. Dobro, uglavnom imamo jednu peticu i jednu šesticu. Hamza ide direktno, Robert ide u baraž. Pa ide čujem, evo, Ana Bekuta sada, čujem Anu. Roberte, meni se to dopalo. Prijao si mom uhu u pojedinim momentima više nego Hamza. Ne znam zašto, Hamza prva pesma mi je bila tako sve nešto prejako, snažno, dranje, vika... Ali u drugoj sine... Možda ti je bio glasan zvučnik iza tebe, ali... Pa isto valjda zvuče i jedan i drugi, ista je snaga. Nego, kažem, više mi je prijala Robertova nego Hamzina boja u prvoj pesmi. A što se druge pesme tiče kod obojice, bili ste bolji po mom mišljenju i jedan i drugi. Dobro, hvala puno. S tim što bi, Roberte, a da, pevaćeš ako me voliš... Trebalo je pola tona više, plačite oči moje, nešto si mi se... Udavio u prvoj trofi. Mislim, ovde... Da, ovde je interesantno. Robert je pevao pesme Ipče Ahmedovski, Ljuba Aličić, a Hamza je pevao Jašar Ahmedovski, Ljuba Aličić. A žreb ih je spojio da budu u ovom... Pa to tako bude, obično. Pa dobro. Tako da je lepo, uživala sam. Robert može da bira oče prvu ili drugu pesmu u baražu. Drugu, dobro. Snežana, izvoli. Roberte, ja sam ti dala glas zbog prve pesme. Meni se u drugoj pesmi bio vrlo nestabilan, čak negde je bilo i neko, kao da ti je glas pukao na nekim mestima. Ali generalno, ja mislim da si prvu pesmu pevao iz tog tonaliteta zbog te kode koja je gore visoka i uvek samo o tome mislite pa vam nešto i promakne u prvim delovima. Da, propadne sve zbog jednog tona. Ali dobro, ovo je treći krug i sasvim... Mislim da je ovo i dobro stanje. Što se Hamze tiče, da, delovalo je malo agresivno, međutim, to se tako peva. Ja znam i jednu i drugu pesmu u originalu kako izvode i to se tako peva i tebi bi dala blagu prednost, kao što je na kraju ispalo. Čestitam ti i sve najbolje za nadalje. Dobro. Mili? Pa ne znam, ja mislim da realno baš ja bi dao prednost Hamzi kao što je glasanje 6-5 je. Hamza, ti si meni jako interesantan kao kandidat. I vi meni. Da, hvala puno. Ali meni se za razliku... Koje su se tako smuvali? Meni je za razliku, meni je prva pesma bila fascinantna. Meni je tu prvu pesmu Hamzina. Znači, tako si je sigurno oduvao, tako je to delovalo onako profesionalno. Druga je isto bila dobra, ali ajde, dao si prednost prvoj. Roberte, ima tu još da se radi, znaš, ja bi na tvom mestu najašio Bosanca i od ujutru do uveče sa njim proveo 20 dana, znači nemoj da puštaš. Šta bi ti? Najašio, da. Zajašio ili najašio? Najašio. Najašio. Kako interpretiraj kako želiš. Ali ja mu ne bi dao, znači, vazduha i sigurno si onda na dobrom putu. Dobro, Svetlana. Hvala puno. Pa što se Roberta tiče, slažem se za prvu pesmu.
I meni se ta pesma jako sviđa, imaš i lepu, prijatnu boju glasa. Činjenica, svi smo čuli da ti se desilo pucanje glasa u drugoj pesmi, ali meni to nije smetalo. Ja već znam kakav si ti pevač, prosto nekad je da, nekad nije. Što se Hamze tiče, stvarno je bilo večeras mnogo lepo, jako si lepo pevao. Ne znam da li ti je druga pesma bila malo viša, zbog intonacije, ili je to tvoja boja glasa? Ja sam htio još više, ali onda nemoj, sam se, molim te. Nisam htio više jer malo mi opet i dojam, a dosta je težak upad. Pa kako ne, malo ali sam... sve večera što si nam u stvari otpevao, da. Meni se jako dopada i bravo za obojicu. Hvala. Jeli Hamza, Stipo Sanac. I glavom i bradom. I glavom i bradom. A dobar ti je dojam, dobro. Izvoli Đole. Hamza, što se dojma tiče, ja imam dojam da je tebi strahovito vruće. Znojiš se, mladiću. Ali ovdje je strašno vruće. Ne, hoću da kažem... Ma čini, hoću samo do nas da vidiš kako... Hoću da kažem sljedeću stvar. Koliko god si imao faulova ti, toliko si otprilike negde imao i ti, ali zašto sam tebi dao prednost? Zato što nema vazduha za tu visinu. By the way, meni se tvoja boja, recimo, više sviđa, jer nema taj težak opori vibrato koji se, recimo, nalazi kod kandidata broj 5. E sad, kod kandidata broj 1. Kandidat broj 1, tebi bih samo rekao, da li si čuo za pola tona što je rekla Ana Bekuta, konsultuj se sa mentorom. Isto mislim da bi to bilo bingo kad je baraž. A da li bi otpevo kodu? Ostaje intonacija ista. Ma kakvi, ista. Dobro, okej. A pričamo o prvoj pesmi. Idemo Violeta, generacija moja, izvolim. Koja je to godina? Nisam znala da si rođen. 80 i neke. Tako je, ajde Miki. 74. Dobro. Što se tiče Roberta, ajde krenut ću od njega. Roberte, dala sam ti glas, ali moje mišljenje je da si ti u prethodnom krugu bio bolji. Ne znam da li danas nije tvoj dan ili si možda oko repertoara nešto omašio. Nije to bilo loše i to zaslužuje glas. Ja sam čista srca dala tebi glas, jer pogotovo čujem da ti možeš i da si ti meni jako interesantan takmičar u ovom takmičenju. Ali večeras to nije bilo baš najidealnije. Što se tiče Hamze, Hamza, ti si bio moj kandidat i ja svojim kandidatima i bivšim, da kažem, mislim, bivšim, svi koji su bili kod mene, uvek volim da dam podršku. Znači, ako lošije peva, ti ćeš dati podršku zato što je neko bio tvoj kandidat. Da. Pa kako tako pričaš? Tako, zato što ja nikada nisam imala loše kandidate koji ne zaslužuju glas. A i oni koji možda nisu bili najidealnijih, ja sam ih naučila. Miki, da Hamza nije pevo dobro, nema teorije. Mislim, to bi videli da... Samo da kažem, Hamza nema šanse da ne peva dobro. Ja prvo znam Hamzu i mimo takmičenja... Čekaj, bio je kod tebe pa je ispao. Pa šta? Znači da je bio nešto, nije bio dobar. Pa ne, ispao je, ispašće on kad... Mislim, ja ne znam... Šta će ispasti? Kada će ispasti? Šta će ispasti? Šta pričaš, Violeta? Šta pričaš? O čemu pričaš ti? Čekaj, ne prekidaj me, ne seci me. Čuj, ispašće on kako će ispasti? On je ispao kod mene u nekom tamo krugu. Kada će sada ispasti u ovom takmičenju, ne znam. Ali je Hamza dobar takmičar. Pa možda će ispasti, možda neće. Dobar pevač. I on svakako zaslužuje moj glas. Pusti me da završim i ne seci me i ne upadaj u reč. Zato što pričaš nepovezano. Šta pričam nepovezano? Nije bio najidealniji večeras, ali ne znači da ne zaslužuje čovek glas. Onda nemoj da mu daš glas i nemoj da pričaš gluposti. Koje gluposti? Sve što si rekla je jedna velika glupost. Nije glupost. Veruj mi, šta je? Hamza je šest na kežu. Svi takmičari koji su bili kod mene, ja ću im dati glas. A sam ja jedina to rekla. To su svi članovi žirija. Ko je bio kod tebe, pevo je dobro, daš mu glas. Nije pevo dobro, ne daš mu glas. Neću da mu ne dam glas. Zašto da mu ne dam glas? A nije shvatila ovo propozicije takmičenja. Ma koje propozicije? Nisam ja jedina, svako je ovde od mentora. Vidim ja da je vreme za promenu. Neke promene bi trebale da se dešavaju žiri. Pusti me da ja završim ovde šta sam ja počela da pričam. Ajde, završi, majka. Hamza, večeras nisi najidealne pevo, imao si dosta falša, pogotovo na krajevima. Ali to ne znači da ne zaslužuješ glas. Znači, ne mogu od njih da završim šta sam počela da... Pogotovo što si bio njen kandidat. Naravno, pogotovo što je bio moj kandidat i Hamza je pevač koji je... Razneo si, Hamzo, razneo. Bravo, majstor. Nemoj tako da pričaš, zato što gledalci će reći, a pa onda svako svom kandidatu koji je bio... Mislim, Viki, molim te.
Pa što hoćete, pa svi ste to rekli. Ma ko je to rekao? Ko to radi? Molim vas, kakve je ovo veze, kakve je ovo tema za emisiju uopšte? Moj stari kandidat, ja sad cecu, ona će da mu daje glas, ova neće, peva ovako. Ja, uvek se uhvatite kad ja nešto kažem da se... Daj, Viki, maj saberi se, molim te. Ajde, stvarno nismo na pijenu. Što je legalno, šta sad? Pa ne, čekaj, Ana. Pa ja vidim, njoj frizerka stavila ćubu, zavrnula je jako kosu i to otišlo i na mozak i sve. Ma zašto, kad su svi drugi to komentarisali, ti si ćubu? Samo kad ja to komentarisam. Ne su ja violetiška da branim ovde. Ajde, ja da doživim. Hamza je bio top. Naravno da je legal. Pa šta, možda kažeš, šta? Hamza bio top. Ovako, po ovoj divnoj komentarisanju ili imate 5-5 ili imate 6-6. Zašto? Pa da, po komentarima tako ispada. Pa tako jeste bilo realno, ali hajde sad, kad Đorđe dobije dojavu, on je vrlo se strese i prepane i odmah glasa kako mu se kaže. Ali nema veze. Ali i lovu dobije Bosanac, pa ne mogu. Nisi bio na nivou, jednostavno ubišete tezge. Šta da ti radim? Pa, razbile te, ti beč držiš u malom džepu, i šta ću da ti radim drugo? Jel tezgariš, pevaš? Pa kako, ne tezgarim svaki dan. Ove vikend stvarno nisam radio. Ma, ajde. Onda je bolje da bi bilo da si radi. Prema tome... Možda bi se ona čak i razlazila. Ali on je pošten dečko, neće da laži, šta? Prema tome, dobri ste bili obojica. Složio bi se ja na jednoj i na drugoj strani za moj ukus, ali neću drugog kandidata komentarisati, samo mog. Tebi je glas malo... Matirao se, da li si možda prehlađen ili nisi tezgario prošli vikend, sad šta da ti radim. Ali si tezgario juče, je li tako? Dobro, Maro. Što se mene tiče, 1, 2, 3, da li se čujemo, da. Hamza, što se mene lično tiče, sve što smo se dogovorili, sve si uradio. Pevao si, ovo da nisi bio u intonaciji, ja to zaista nisam čula, neću sada reći da neko laže, nego hajde da čujemo pa da procenimo da li je bilo falševa. Ja tvrdim da 99,9% falševa nije bilo. Jako dobar krug, jako dobro pojavljivanje. A ko je rekao da je falširao? Violeta. A ja pa pusti Violetu. A što da pusti Violetu? Samo da završim, ne prekidam nikada nikog. Jeste, u pravu si, ali nisi, kako žiriraš? A ne prekidam nikada nikog. Ja čutim i slušam izlaganja po 20 minuta. Hamza, ovaj krug ti je bio odličan. Odlično izgledaš, odlično si pevao. Da bogdom svi pevaju i da su bogdom svi tako grlati kao ti, nego moraju tonci da se bore sa njima i da imaju muki da ih pojačavaju, jer oni pevaju iz pete. Ti duže pevaš iz stomaka, možda oduvaš koga god hoćeš, kako god hoćeš. Da li ćeš da preteraš, to je na nama da sudimo o tome, kada i u kojoj pesmi i u kom trenutku, i bolji si bio nego u prethodnom krugu. Tako je. Bravo, Hamza. Tako je. Znači, što se mene tiče, Hamza, dojam je bio stvarno na nivou. Iako se meni dopalo i Robert, nema šta, ali dobro, ajde. Je, je. Hvala vam puno. Hvala svima. Hvala puno. Tačka. Ovde je tačka, definitivno. Slobodni ste, a mi raspoloženi da čujemo naredni takmičarski par. Da vidimo da li će i tu nijanse odlučiti, da li će tu nijanse odlučiti, ili će biti možda velika razlika u žiriranju. Vidjet ćemo, evo, za koju trenutku. Evo, Nedim i Eldin dolaze na scenu. Nedim nam je iz Bosanske Krupe. Tu mu je otac, rođak i dajča. Ujak. Dobrodošli. Tako je. Hvala, kod je naš. Malo plačemo pesmi, ali čisto onako da bi pokazali da znamo. Isplači se. Inače, Nedim je radio sa Violetom u timu. Ispričaj mi, bit će ti lakše. Neka kroz reči umine jad, kao da smo sami na ovom svetu. Tebi treba uteha sad, kao da smo sami na ovom svetu. Tebi treba
slika sad. Isplači se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno, u teku tražiš u društvu mom. Isplači se, bit će ti lakše, neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno, u teku tražiš u društvu mom. Oni slušaju to dobro. Sad, Raso, nema Violeta kao profesor ga mu daje podršku najveću, ali dobro. Vidjet ćemo šta će biti do kraja. Idemo iz bosanske grupe, se prebacujemo malo do Kalesije. Takođe u Bosni i Hercegovini, Eldin Barčić, momak koji ima 26 godina, kako mi reče njegova devojka. Aida. Aida, jel? E, drago mi, dobrodošla. Oku ime care, je li tako? Da. Prva pesma, imao je 5 glasova u prošlom krugu. Jeste. Najlepši cvijet iz careve bašte ubrao sam ja za nju. Znao sam kakva me sudbina čeka, molio sam ženu tu. Znao sam kakva me sudbina čeka, molio sam ženu tu. Okuj me, care, znaj da je volim, za nju bih dao. Jače od okova, teže od lanaca. Oči su zelene. Okuj me, care, znaj da je volim, za nju bih dao sve. Jače od okova, teže od lanaca. Oči su zelene. Oči su zelene, oči su zelene. Završio je Jeldin svoju prvu pesmu, kao što možete vidjeti, poštovani gledalci, glasova još nema. Sad idemo malo brži ritam, sad malo idemo ono op, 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 malo može i na sto da se popne, ali tako? A zvijezda? Teraves. A Teraves. Pa de ga Teraves? Zabor. Tako. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga otjera. Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Mili, najviše voli Miligram tu pesmu isto. I on je astronom, on se bavi zvijezdama, kometama i tako dalje. I idemo da vidimo će biti glasova. Daj mi curo vodice, iste bijele ručice. Ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi, zbog si noćne besjede. Ne besjede. Bojim se da nije u pitanju štrajk neki. Nije. Ne znam. Vidjet ćemo. Da nije možda. Da nije 15 minuta gromoglasne tišine. Ma ne znam šta se dešava. Vidjet ćemo kraj. Jer dok... Isam ćemo vidjeti na kraj. Da utak mi stigla 90 Spoksi minuta. Spoksi noćne besjede. I rumene jabuke. Drugoj daješ rumene. Da, drugoj daješ rumene, meni mladoj uvijek.
Treći David otvorio sezonu glasanja, dao jedan glas za Nedima. Idemo dalje. Ponovo Eldin Bačić iz Kalesije. Pesma Tome Zdravkovića. Tradicional. Generacije i generacije odrasle na toj pesmi. Putovala se na ekskurzije. Moj favorit. Je to? Bravo. Kafana je moja sudbina. Da li si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala, da li si praštala? Kad sam tebi dolazio mrtav umora, da li si mi verovala da sam bio sam, da sam bio sam? Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Više mi deluju kao da čekuju avion, nego... Pa, žiri. Aha, neka vruće, bit će sve dobro. Ne, kažem, ja ponavljam, u studiju je 350 stepeni. Dobro. Oj, oj. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Da vidimo 1, 1, 2, 2, 2, 2. Da vidimo još malo. Čekaj, da vidimo, 3, 3. Da evo ga, 3, 3. Da, Marija, ide glas. Dobro, ja ide Marija glas. Glas. Videli smo, tako da... Saša. Aha, obojci, dobro. Ili ne obojci, ili obojci. Ja ne, sam, dala, ne, ja sam dala glas, ali meni ne radi svetlo. A šta je s tobom, Marija? Dali... Četiri, četiri. Cece je dala oba glasa, vidjelo se, okay. Marija je nešto dala. Evo sada ću reći, jel mogu sada ja, pošto sam, ja sam vidjela da je 3-3, ono što sam najiskrenije inicijalno prvo želela je da dam glas kandidatu broj 2. Dobro. Dobro. Znači da ostane onda to tako, 4-3. Što je. Znači niko ne ispada, ajmo tako sad redom. Da. Tako je. Nedim Bećirević, Bosanska Krupa, iz Bosne, dobroveče, dobrodošao. Dobro večer. Tri glasa odvodete u Baraš. Taman onako što se kaže kroz iglene uši, tako se kaže, da. I četiri glasa za momka broj 2, Eldin Barčić, Kalesije, također Bosna i Hercegovina. Mala je razlika, ali i ti ćeš morati ponovo da se dokazuješ u Baražu ako hoćeš da budeš u narednom krugu takmičenja. Dobro, Viki je sigurno zadovoljna što je otišao kandidat u Baraž, je li tako, Viki? Dobro. Da čujem šta kaže, šta kaže, ajde Bosanac prvi. O meni nije to bilo dobro. Bezvojno, drugi, prvi kandidat, druga pjesma, nije, ne pjeva se prva dva tona, mijenjaš melodiju, zbog sino, a nije zbog sinoćnih, i zvijezda tjeran, nego zvijezda. Eto, to je ključno u toj pjesmi. Eto, ta prva dva tona, ko ne otpjeva, on ne zna pjevati. Ispadne tu pjesmu, tu pjesmu. Da. A što je najbitnija stvar, prva pjesma, šta je bješe? Isplači se Jašar Ahmedo, isto Mlako je to bilo, mislim, ono, nije bilo za ovaj krug u ovom, možda se ti trudio i tako, ali i čini mi se da je to sve malo ponisko bilo. I prva i druga pjesma, nisam siguran, ako tako pjevaš, onda ti je raspon jako mali. Na drugog kandidata bi se oslonio sličan komentar. Haldova pjesma, prva ova... Okujme care. Okujme care, pa to je toliko nisko, to je toliko bezvoljno, to je to, znaš, onda insistiranje na tim triolama. Tira, ra, dira, ra, dira, mislim, suviše naivno. A Kafana je moja sudbina, to je onako malo pokušano na tomu navući, ali ni blizu. Dobro. Ana? Pa iskrena da budem, ja kad sam vidjela tako malo glasova, ja sam vam dala glas. Nije bilo dobro, ovo što je rekao Bosanac je to zapravo. Dobro.
nedovoljno, nedovoljno, iako momak broj 2 ima čistiju boju glasa, nedovoljno rada, mislim da je to falilo. Dobro. Maro? Ja sam dala prednost kandidatu broj 2, jer mi se više u ovom trenutku dopala njegova boja glasa. Energija, kako izgleda, kako se na bini ponaša. Zbog toga si dobio od mene večeras glas. Kandidat broj 1, ovo što su rekli za pevanje je stvarno istina. I ono što sam i prošli put rekla, ne znam da li sam rekla tebi, ali rekla bi da jesam, ovo je kućica, gospodine, okej. Okay. Tako je. Moraš da poradiš na sceni, da naučiš da se ponašaš. Stvarno ne znaš da se ponašaš, neći da sedneš malo da vežbaš sa nekim, kogod to bili, kolega koji ima iskustva, šta god, da se oslobodiš, jer ti ne znaš ni gde bi gledao, ni gde bi se kretao, to ti je stvarno jedan iskreni savjet. Da imaš potencijal, imaš, da negde nešto znaš, ali mora to da se zida da bi bilo što veće i što bolje. Je li bilo čisto pjevanje? Dobro. Ceco? Pa što se Nedima tiče, Zdobio poruku, jes? Meni se jako sviđa tvoja boja glasa. To je mekano. Ko to dobacuje? Popović, ko će drugi? Nije Popović. Šta pričaš? Da li će se jednom desiti kad ja govorim da ćute? Popović ti uskače. Nisam ja, šta pričaš, Bosanac? Teško. Ja ćutim s njima. Ti kad uvališ mikrofon u usta, šta će izaći iz tih usta, pitaj Boga. Nedime, imaš jako lepu boju glasa. Sviđa mi se i ta emocija koju nam emituješ. Ja znam da si ti amater, da ti nemaš nekog velikog radnog iskustva. I ja mislim da si odličan potencijal. Meni se to sviđalo. Postojale su greškice gore, dole, tamo, ovamo. Ti si amater, to je za oprostiti. Radit ćeš, Bože zdravlja, i napredovat ćeš, jer imamo od čega da pravimo nešto. Što se drugog kandidata tiče, Edine, i ti imaš jako lepo... Izvinite, Eldin. Eldin, čorava sam. Eldine, imaš isto lepu boju glasa, jako prijatnu, toplu boju glasa. Oni su ti već uputili kritike na kojima trebaš da radiš, ali meni se stvarno, momci, to dopalo. Zato ste dobili moje glasove. Dobro, Đole. Ja ću da kažem ovako, pakao u studiju je toliki da predlažem svim kandidatima koji dolaze posle vas, muškog pola, a i ženskog, ako nose sa koje, da ih skinu, jer gubite energiju, čvarite se, ne možete da udahnete ljudi. Ma daj, Đole, za tri minuta što treba da peva sada, bajde, molim te. A kako tri minuta što treba da peva, on se ovde bori za ozbiljnu priču u životu. Skinite sako da uzmete, vi nemate da udahnete vazduh, mnogo je vruće. Pravite sebi faul. Eto toliko. A šta si rekao za pevanje, bre? Svi su rekli. A, dobro. Izvoli mi li? Nedovoljno dosadne interpretacije. Kad je broj jedan, imali smo pre toga, smo imali onog Hamzu koji je otpevao isto tu pesmu i videla se tačno razlika. Znači, ili živnite, ili nešto uradite da se primetite, ili nema glasa. Dobro. Hvala. Snežana? Eldine, čuo si, ti si bio dobar večeras. Samo što si neke savete shvatio onako baš pa si malo preterao, a to je ono što ti je Bosanac rekao u prvoj pesmi. Međutim, ti pevaš drugu pesmu u baražu, sasvim je ovo u redu, ova četiri glasa, slažem se. Treba da daš malo više emocije i možda dinamike. Potrudi se, želim ti svu sreću, verujem da će to sve biti dobro. Saša će naravno odlučiti da li ćeš ići dalje ili ne. Violeta? Pa ne mogu više da se svađam i da se raspravljam i da padam u nesvest, stvarno nemam snage ni živaca. Ja ću komentarisati samo Nedima. Moral ti je opao? Ma nije mi opao moral, nego ne mogu više stvarno. Šta ne možeš više? Pa ne mogu, samo se... Razlika u vremenu, samo je 7 sati. I to je tačno. Sletela žena iz aviona, ne zna gde. To je tačno, da. Čekaj, ti si iz Amerike došla? Ja sam direktno iz aviona ovde došla. Puna si ko brod, sad priča, ajde. Pa ali, samo malo da odspavam, pa ću biti još bolje. Šalim se. Nedim je zaista potencijal i moram da kažem, on ima 21 godinu, dečko, već smo komentarisali, radi u Sloveniji, zaista se bori za opstanak i u ovom periodu imao puno posla, pa nismo baš
baš stigli mnogo da radimo na pevanju. To je jedna jedina istina. Zato što si bila u Americi, nisi mogla raditi. Ja sam bila u Americi, ali sa svima sam bila online i radila sam. Nedim nije bio u prilici da mi radimo online, zato što je dečko imao mnogo posla. On živi od toga, ne peva. Ne živi trenutno od pevanja, nego od pravljena kućica. Radi kućice, znam. Tako je. Radi kućice. Tako da, ja bih zamolila da mu se uvaži ovog puta ono što nije stigao. Moram da priznam da stvarno nije puno radio, ali ja razumem kad je iz tako opravdanih razloga i ono što ti je Bosanac rekao, to sam ti i ja rekla i na probi i to je tačno, ta pesma treba da se peva tako, skrenula sam ti pažnju na to, ali prosto nismo imali vremena da to uradimo. Ja bih volala da prođeš dalje i držim palčeve i bit ću uz tebe, pa sad da vidimo šta će biti u Baražu. Ja u Baražu ne uzimam ni jedan izgovor u smislu, ej, nismo ovo, treba ovo, ovako, ovako. Kakav bude u Baražu, kako se pokaže, ako budeš dobro, brate, nema šta proći. Poslušaj i, znači, na ovoj drugoj pesmi, znači, moraš da uđeš tako, to sam ti ja skrenula pažnju i rekla, to mora da se ispoštuje tako, melodijski da se otpeva. Ti, Aldi, ne pevaju u Baražu onako kao da si izašao ovde prvi put. Okay. Dobro, hvala i Violeti i Sneži na ovom pojašnjenju i objašnjenju, ali druga šansa zvana Baraž. Odoše, što znači da je vreme da dođu sledeći. Dakle, da pozivam ovom prilikom naredni takmičarski par da nam se pridruži i da se bori za četvrti krug takmičenja. Ipak je sada ulog daleko, daleko veći. Dragan i Kristina na sceni, Dragan iz Doboja, u timu Kocec. Ovde su prijatelji, to je drugar, kolega, muzičar, i takođe drugi kolega, prijatelji, budući kum, kako on kaže. Ako Bog. Ako Bog, da. Otvaram ti dušu. To je prva pesma Sinana Sakića, piano verzija, koju je Dragan pripremio s Cecu. Otvaram ti dušu, kao knjigu staru, kao bratu i drugaru. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bratu i drugaru. I ja sam boleo, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam je preboleo. Đorđe David, evo, skoro pa zaplako. Dade glas odmah. Da, zanimljivo, lepo. Jel više voli balade ili brze? Pa balade neka. Video je nisam već godinu dana. Znam, ne živi više sama. Video je nisam već godinu dana, znam, ne živi više sama. I ja sam voleo, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam je preboleo. Bravo, dva glasa, Ana Bekuta i Đorđe David su glasali za Dragana, Ceci se to dopada, ona aplaudira. A sada Kristina Krstičević iz Ploč, iz Hrvatske, ti može sve, ali jedno ne. Mi okreneš leđa, Marina verzija. Možeš da mi zatvoriš vrata, možeš da me kupiš sa toplim suzama. Možeš da me varaš sa svima, ako može tebe da ima, neću da te ostavim njima. Ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Spalila bih sve svoje pjesme, radila bih i što se ne smije, prodala bih zvijezde za
za tvoje poljubce. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima. Neću da te ostavim njima, ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Ti možeš sve, ali jedno ne, to nemoj da mi braniš, molim te. Daj joj vode. Čuli smo Kristinu, njene prve pesmi, glasova za sada nema. Ponovo odlazimo do Doboja. Dragan Đurić, jednoj ženi, za sećanje, dugo. Jel' tako? Da. Malo brže, tenda ste mi rekli da on više voli balada, ali evo i mentorka ga podržava. Svratila je u moj život, ko slučajna prolaz. I otišla iste noći ta neznana lepotica. I otišla iste noći ta neznana lepotica. Ljubila me kao nikog, pamtim njeno milovanje. Na nastanku tražila je nešto moje za sećanje. Dao sam joj svoju sliku, jer nema dok ništa drugo. I napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo. Dao sam joj svoju sliku, jer nema dok ništa drugo. I napisah ove reči jednoj ženi za sećanje dugo. Da, šta je rekao? Je se dogovarao nešto sa Svetlanom Raznatović? Cvjeca je podrška maksimalna. Dao sam joj svoju sliku, jer nema dok ništa drugo. I napisak ove reči jednoj ženi za sećanje dugo. Dao sam joj svoju sliku, jer nema dok ništa drugo. I napisak ove reči jednoj ženi za sećanje dugo. Bravo! Hvala. Idemo na poziciju broj 2. Kristina Krstičević iz Ploča. Ona će pevati pesmu Ivane Banfić, Predaleko. Ivana Banfić i Bi. Sad, da li je nešto Viki uspela da je malo sugeriše, da je kaže šta i kako da radi? Sad znam zašto šutiš, cijele noći ne govoriš. Sad znam, ljubav je svjeća, malo gori pa izgori. Predaleko me lude misli nose, predaleko od tvoje crne kose. Svijet je mali, srećemo se, ali bolje ti nećemo se. Je li si na ono što pričaju, te s drugom u mraku viđaju? Je li si na ono što govore, umrijeću do zore? Je li si na ono što pričaju, da te s drugom u mraku viđaju? Je li si na ono što govore, umrijeću do zore?
nešto malo brža pesma, neka ona prva, ona obrada Zdravka Čolić i Vezi Marije Šeripović. Đorđe Davide daje postrak, ne znam da li ona to vidi. Fali još dva glasa bar. Predaleko me lude misli nose, predaleko od tvoje crne kose. Svijet je mali, srećemo se, ali voljeti nećemo se. Je li istina ono što pričaju, da te s drugom u mraku viđaju? Je li istina ono što govore, umrijeću do zore? Pričaju, da te s drugom u mraku viđaju. Je li istina ono što govore, umrijeću do zore. 5-1 6 evo šestica. Evo je šestica. Čestitamo i njemu bravo. Dakle, Dragan Đurić iz Doboja, Bosna i Hercegovina. I da vidimo šta se dešava sa dvojkom. Dobro, vidimo, dakle, dva ili tri. Uključena je, videla sam da su tri dvojke. Za našu dragu Kristinu Krstičević iz Ploča, Hrvatska, sa tri glasa, bara što već znamo. Tako da će ova druga pesma biti večeras ponovo u emisiji. Sanja, da li se vidi dvojka ovde? Da, vidi sada se, da. Vidi se. Dobro. Jel mogu ja? Pošto sam već počela pričam. Kristina. Ti si s Ploča, je li tako, Hrvatska? Da. Koliko Ploče imaju stanovnika? Pa, oko 10.000 sa okolicom, tako. 10.000. Pa je moguće baš da niko ne dođe da te podrži ovde ni u jednom krugu? Jako je daleko. Dobro, to znamo. Tata mi je bio najveća podrška. Od prvog kruga se jako razbolio, operiran je od jako teške bolesti, sve se odvilo mjesec dana. Tražila sam odgodu za snimanje 13. da se pojavim sad i evo, grlo me boli, nisam spremna nikako. Jesi sama doputovala iz Ploča? Nisam, sa prijateljima sam tu. Dobro. Da, čujem, pa ti jedva i govoriš. Snežana, izvoli. Ja sam ti dala glas da ne ispadneš, jer prva pesma je bila potpuni fijasko. Mislim da je to, dobro, sad si kazala da si bolesna, ali svejedno mislim da je to preveliki zalogaj za tebe. Zdravko Čolić ili Marija, svejedno. Druga pesma tu i tamo nije bila loša. Ne mislim da treba da ispadneš, mislim da treba da ideš u baraž i želim ti zaista svu sreću. Snežana, izvinjavam se samo da pitam, samo Kristinu, koliko si dobila glasova u prošlom krugu? Šest. Da. I imala i teži repertoar prema tome. Dobro. Što se tiče kandidata broj 1, meni je to bilo stvarno super za ovaj krug i ovo kako si sve ti odradio, bolje ne treba. Dobro, Maro. Hvala. Ja sam onako s guštom dala glas kandidatu broj 1, jer je večeras bio osjećaj. Dobar, sve sam te razumela. Mislim, sad sitna creva uvek može, ali nema potrebe. Marija, izvini, molim te, mala sugestija. Samo ga pitaš, šta smo radili u studiju? Šta si radio sa Cecom u studiju, reci nam? Šta si sa Cecom? Šta ste tačno radili u studiju? Ne, znao šta ja govorim. Šta sam radila, reci, molim te. Bila je galama, malo je falilo da se potučemo. Dobro. Ali ove pjesme iskreno ja nisam birao, to zahvaljujući moju mentorici Ceci. Čekaj, ti nisi želeo da pevaš ovaj program, inicijalno, nisi bio ono za to? Ne, baš ove pjesme, izvođače, otprilike da, ali ove pjesme ne. I jel ti sad žao? Nije. Nije ti žao. Znači, kandidati, slušajte svoje mentore. Mentore, slušajte. Kada su vam već slučajno Bogom dani, onda ih slušajte. Kandidatkinja broj 2, dala sam ti glas zbog druge pesme. Videlo se da se držiš za grlo, videlo se da nisi dobro, ali od mene imaš glas i ne samo kao podršku zbog te neke borbenosti da izdržiš do kraja, da ne odustaneš, jer si se lomila bukvalno da spustiš mikrofon i da prestaneš. Ja to negde poštujem i zbog toga imaš moj glas, ali si drugu pesmu pevala okej. Druga je bila sasvim okej. Tako da, evo, ja javni apel sada dajem. Ovo je kandidatkinja koja, Saša, mislim da
da treba o njoj da se razmisli u baražu, bez tako obzira što ima tri glasa, tako da ne bude da na donjoj listi, bez obzira što je bolesna, jer svi znamo da može mnogo više. Hvala prijatno. Vidjet ćemo Maru, mislim okay. Neka pevaju pa ćemo mislim, da vidimo. Mišljenje, ništa drugo. Dobro, Mili? Pa ne znam, meni kandidat broj jedan, veseo, iskren i tačan. I to je tačno ono što tražimo i svaka čast. Na, mislim da, hvala puno. Da je i odabir pesama bio fantastičan. Znači sve drugo, da bilo šta da si drugo otpevao, mislim da bi bilo manje dobro. Tako da, eto, imaš da slušaš svog mentora. Što se kandidata broj dva tiče, ti izgledaš grandiozno. I mislim da postoji jedan dijapazon ono, pesama koje su kao rođene za tebe. To sigurno nije ova prva pesma, ovo Marija Zdravko Ćolić. Na drugoj si pokazala da možeš da ideš u dobrom pravcu. Ja mislim da malo da ozdraviš i da jednostavno da beru se tačno pesme, da ti možeš da izbaciš tu energiju, da ne budeš tako ozbiljna, čak i malo da skreneš misli verovatno sa tih problema privatnih. A to ćemo vidjeti, Mili, ako prođe. To ćemo da vidimo. Dobro. Pa ja ne znam kako ona da ne prođe, da. Iskreno. Što se mene tiče, prošla si ovako. Dobro, dobro, polako, polako, vidjet ćemo. Đole. Pa što ne znao četvrti kandidat glas? Kandidat broj jedan, ja bih samo dodao, to sam Miliju dobacio u jednom trenutku, meni je tvoja boja fenomenalna. I mislim, još jednom ovo što je Marija rekla, da ponovim, mentori jako dobro znaju u odnosu na to šta ste, ko ste u prvom i u drugom krugu bili da vam odrede pesme. Ne znam šta su tvoji predlozi bili, ne interesuje me. Ovo što si večeras izveo je super i bravo. Kandidatkinja broj dva, ti si, znam, imala 6 glasova u prošlom krugu. Čulo se da ti možeš. Ti jesi ataker pevač. Kad kažem ataker, to je isto kao i Mara. Prema tome, mislim da ti možeš sa tim da se izboriš, ali se čuje da je hendikep. Ja sam navijač za tebe, otvoreno kažem. To je taj moj neki deo gde sam proveo najlepše dane svog života, Opuzen, Neretva, Metković, Klek, Neum i tako dalje. Ne udvaraj se. Ne udvaram se, samo kažem. I ono što je još važnije, zašto smatram kao Mara da trebaš da ideš dalje? Zato što takvih atakera realno u ženama imamo možda još jednu. Eto, neka Sale razmisli, ali pohvala i za to što si se izborila sa svojom frkom koju si imala, alav ti vera. Dobro. Ana? Dragane Đuriću, odličan si bio. Divna dikcija, divna boja glasa. Uvek ima poneka zamerka, ali to ću ja tvoje mentorki da kažem. Neću tebi ovde javno. Zaista sam uživala večeras. Što se, Kristina, tebe tiče, čulo se i videlo se da sa ogromnim naporom da se trudiš, pogotovo prva pesma, u drugoj si nekako bila opuštenija. I ja sam ih htjela ti da dam glas, međutim, da ne ispadneš. Videla sam da ih ima dovoljno, tako da bori se u baražu, sad ti kažem, popiji neki čaj od Nane i samo napred. Dobro. I ne znam više samo šta. Dobro, Boske. Hvala. Uglavnom, to je to. Prvi kandidat, Obojlija, on je bio dobar, fino to, pedantno je sve urađeno. Mislim, zato si dobio glas. Drugi kandidat, ja to stalno sam govorio, pjevajte vaše pjesme iz miljeja koje se pjevaju kod vas. Da. Ne znam uopšte što se ovamo prebacujete, gdje je sasvim drugi način razmišljanja. Što se tiče, eto, a zašto sad to? Zašto si ti meni bila u drugoj pjesmi odlična? Da. Ti si bila čista, ti si bila u tempu, nije da. Bilo falševa, nije bilo ničega. Nisam ti mogao dati, htio sam dati glas, ali je tamo zalelekalo, ne više, dosta, rekao, aj, dobro. Ali u suštini, po drugoj pjesmi, ti si bila, to si ti, a u prvoj pjesmi si komična. To nema to veze ni sa Čolom, ni sa Marijom, ni Simono. Prosto ti se sve otrglo u kontroli, nijedan ton čist, ali po drugoj pjesmi ti si i sad bila dobra. Dobro. Hvala. Svetlana, imaš nešto da dodaš, Cica? Pa ne, ja bih žela da čestitam mom kandidatu na svih 6 glasova, kolegama da se zahvalim. Hoću da kažem da je kod Dragana bio problem jer je bio mekan, jako mekan i nije davao tu energiju koju ima. I kao što je rekao, on se naravno našalio u studiju, tamo poslala smo se svađali i zamola se pobijemo. Ne, nego poenta bilo samo njega probuditi.
samo probuditi. A njegova verenica je snimala probu da bi on mogao da vežba. Čuj, sa cecom da se pobije. Pa taj koji teo se pobije sa cecom, ti više ne, ja se sa mojim kandidatima, nije tačno, ja se volim sa mojim kandidatima. Ne, kažem u tuči, ja bi dobio batine, a ne on. Ti si bre, ozbiljan šibađe. Ne, daleko bilo. Moji Bosanci nešto drugo rade, oni se ne biju. Ali pogađa kamenom kad gađa, tačno pogađa. Tačno u čelad. Dobro, čujemo Viki. Viki, šta ti kažeš? Vidi. Ja mislim da je Kristina, da svi čuju i da svi vide da je Kristina zaista veliki, sad glupo je da kaže potencijal, ona je mnogo više od potencijala. Mislim da je ona baš ovo što iza piše Zvezde Granda i da su svi članovi žirija videli da je devojka bila večeras na neki način hendikepirana. Ali se taj njen veliki potencijal svakako vidi i mislim da je mogla da dobije 4 glasa, baš zbog svega toga što ona ima u sebi i što nosi u sebi. Sad neko će reći da li je 3 ili 4, sasvim svejedno. Pa nije svejedno, možda bi to njoj bila je podrška, motivacija ili da je prosto poguramo, ali sad ti ne opominješ ništa njih kad kaže Bosanac teo da da 4. glas, pa mu je neko od pozadije rekao ne, dosta je. Znači to je dozvoljeno, a ja kad nešto uradim onda je kod mene sve sporo. Ložite Bosanac, veruj mi, evo ti. Mislim da sve kad se u kompletu pogleda i vidi se da je ona večeras prosto onemogućena da kod nas pevača mi ne možemo da zamenimo instrument. Naš instrument je takav kakav jeste. Kada je bolest u pitanju, kad se prekladimo ili kad je psihički problem, tu nema prepravke, nema ispravke, ali se vidi da devojka može i šta može. Kristina, kada iz Ploča putujete za Beograd, kojim putem idete? Mislim da sam ti to pitao prošli put, ali podsjeti me još jednom. A uvijek je neka druga ruta. Sad smo išli preko Doboja. Sarajevo, Doboj, zastoj veliki, snijeg veliki. Sad sam se vraćala sa Jahorine, znam kako je bilo. 10 sati? Da, 10 sati smo se vozili. A gde je veliki snijeg? Svuda, jel? Svuda, po cijeloj Bosni. Jeste došli večer ranije ili danas? U nedjelju. U nedjelju, dobro. Došli su 2 dana ranije. Da, mora. Samo da kažemo gledalcima da snimamo ovu emisiju... Utorak. Ne, da je to bilo ono vreme kad je bio veliki snijeg i u Hrvatskoj i u Bosni i tako dalje i sve to. Jer kad se bude emisija verovatno emitovala, bit će lepo vreme. To je to. Dobro, hvala lepo. Hvala. Dragane, smišljate strategiju za naredni krug i napadate još jače. Kristina, uz tebe smo u ovakvim teškim privatnim problemima, imamo ih svi, ali devojko samo gore glavu i bit će to sve u redu. A mi verujemo da ćemo pronaći ono što tražimo u takmičenju Zvezde Granda. Evo, možda sada naiđe i dokaz za to. Nevena i Anastasija na sceni, Nevena na poziciji 1, Anastasija na poziciji broj 2. Nevena iz Raniluga, sa Kosova i Metohije, tu su je tata i prijatelj. Dobrodošli. Ovo je izvorna pesma koju je ona pripremila sa Anom Bekutom, njenom mentorkom. More, sazda se crni oblak. Stari tradicional narodne muzike. Čerka baš ovu muziku peva, vežba? Peva. Jer to je nešto, ona kao mlađa počela još iz osnovne srednje škole? Kao mlađa, da. Je bilo neko kulturno umetničko društvo? Bilo je. Shine.
bravo. Hvala. Kosovo i Metohija, Nevena Marković, peva Takni me takni, Snežana Babić, Sneki, malo sa rukicama, koreografiju, se sećate? Da, nismo vežbali da bi mi ovde ponovili, ali bitno je da ona to radila. Joj, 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 još malo mili moj, aj, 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 skoro će sreći kraj. Joj, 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 još malo mili. Šta kaže komšiluk? Šta kažu u Ranilugu? Ba, svi zadovoljni. Jesu, a? Jesu, majke. Da, da, dobro, pa eto, da malo, ovaj, što se kaže, predstavi lepom svetlu naše sa Kosova i Metohije. I to, hvala Nevena, tri glasa. Imali smo jedan igrokaz između Ceci i Bosanca. I ekskluzivna prilika da vidimo taj duet. Zivankare, tu majstarota. Ovo je rumunska pesma, tako? Mja da tua devjata peseka. Buzele tele duška mjera, okite u maku tjera. Gura tam da fijorče majfa kotka mao. Jorče majfa kutka ma omor. Au, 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 au. Kažete mi, kako se zove ova pesma? Zivan kare tu maj sarutat. A znači šta? Dan kada si me poljubio. Ozbiljno, čestitamo. Hvala, hvala. Zivan kare tu maj arsutat. Sarutat. Sarutat. Ja sam učio drugačije, onaj rumunski, onaj drugi deo. Prema Kostanci, ne znam ovaj. Nu credam că să-mi mă dragostesc, dar inima nu pot să opresc. Buzele tale duși ca mieră, ochii tău mă puterea, gura ta-mi dă fi orice m-ai făcut ca mă omor. Au, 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 au. Buzele tale duși ca mieră, ochii tău mă puterea, gura ta-mi dă fi orice m-ai făcut. Bosa, jel? Da. Evo drugi glas za nju. Dobro. Bine, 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 bine. Mama, dragost ide tine. Tu vam daj de rurde ka. Au, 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 če za mapa. Aj. Da vidimo. Tri, četiri, pet, pet, četiri. 5-4, 5-5. Imamo 5-5. 5-5. Tako malo, devojke, do direktnog prolaza, ali na naše možda zadovoljstvo imat ćemo priliku ponovo da čujemo ovu pesmu koju smo sada čuli od devojke pod rednim brojem 2, jer će je izvesti u baražu. A pevale su nam Nevena Marković, Kosovo i Metohija. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Podsjeti nas odakle dolaziš sa Kosova. Ranilug. Ranilug je u pitanju, dobro. Ana je
bila, jeste tvoj mentor, radile ste, dok je Đorđe radio sa ovom mladom devojkom Anastasijom, Okolišan, Kiselica, koja nam dolazi iz Alibunara. Hvala vam se vam, dobro reče. Dobro, samo još jednom da podsjetimo, Anastasija, materni jezik ti je rumunski, ili tako? Tako je. Da, dobro, možeš da peješ na rumunskom. Jajno. I to je to. Mislim da kažemo i gledalcima da je ovo jedna poznata rumunska pesma, je li tako? Pa jeste. Narodna, je li? Jeste, narodna. Što znači ovo u prevodu? Zivon karetuma i srutat. To je dan kada sam, sad kako bi se to pravila, ili zaljubila ili... Dovoljno. Tako. Dovoljno, hvala. Čim si zaljubila, to je to. Pa, simpatično. Dobro, ajde da čujem. Mili, izvoli. Odlično. Veselo, iskreno, mlado... Moram da čestitam mentorima na odabiru pesama, jer to je tačno ono što nekako vas prikazuju najbolje moguće na svetu. Dobro. Moram da kažem samo za kandidata broj 1, ima strašno prodoran glas i trebalo je pojačati matricu, jer ona će na televiziji toliko da jako ono zvuči. Reguliši se. Da, ne znam, samo mi je to zasmetalo, pokazao sam, daj dignite matricu da se ona utopi u to, ali ne, ti si sve iznijela kako treba, svaka čast. Obrve su top, da. Inače, Nevena je u prvom polu, ne znam šta je. Ispala je tako, pa smo je vratili i evo je, boga mi, tu je, evo u baražu. Bori se za četvrti krug, Violeta. Ja ću isto kratko, meni su se dopale obe devojke i baš me onako osvežilo, što reče Mili, bravo za repertoar, Nevena, pogotovo prva pesma, fantastično si je otpevala. Hvala. Jako mi se to sve sviđa i takni me, takni, ok, lepo, ne peva se stalno, ali u prvoj si bila fantastična. A Anastasija, ti tako sa tim tvojim stylingom i baš mi je drago da si pevala rumunsku pesmu. Ne peva se to, mislim da smo jednom imali u takmičenju, jednu takmičarku, ne znam kod koga je bila. Tako je. Pevala je isto rumunsku, vlašku, takmičku. Imali smo i onog dečka jednog. Imali smo Rumuna, da, koji je pevao na rumunsku. Jasno, jasno. Ja se to nešto ne sećam njega, ali te devojke se sećam, ali ovo mi je bilo baš onako simpatično. Dobro, Svetlana? Pa ja sam dala glas i jednoj i drugoj kandidatkinji. Što se prve kandidatkinje tiče, lepo, veselo. Potrudila si se, ono što je poenta da nas malo razgališ, ovaj deo je ovamo za kritike i za ovaj sitna crevca, to ću da prepustim. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, pa veselo, vedro, razigrano, razdragano, čestitke. Dobro. Ajmo, Maro, generacija moja. Meni su ove, joj Bože, s kim ja sedim? Ne, nego s kim si ti generacija? Da, s kim sam ja generacija. Meni ovaj par bio ništa više ili manje od dobro. Nije mi ništa bilo wow. Kandidatkinja broj 1 je pevala lepo, ali mi naprosto mi se nije dopao taj tvoj vibrato koji si gurala svuda. I onako je usitnjen. Nije mi tekla lepo ta tvoja interpretacija. Okej je, dobro, ali mi nije bilo wow. Kandidatkinja broj 2, dobro predstavljanje, dobar kostim, opredelila sam se za tebe večeras, prvenstveno zato što mi je taj, pogotovo ova prva pesma, pa kao nešto mi je bila zanimljivija od ovog programa kandidatkinje broj 1 i zaista smatram da niste ni kec, a ni dvojka pevale večeras, dakle pevale, ne nastupale, ne igrale, ne veselile za direktan prolaz. Dobro, Boske. Hvala lepo. Meni je prva bila odlična. Našto prva pjesma je zato što je to stilski dotjerano, stvarno divno i jedna melodijski složena pjesma sa ukrasima koji ne trpe ništa sem ono što je Kosovo. I bravo. Druga pjesma je bila vesela i svi smo bili razdragani. Što se tiče druge kandidatkinje, prva stvar... Glas, mali, ništa. Voliki. Što bi rekli kod nas, toli pacni. Nema od tog glasa da radiš posebno na njemu, da probaš da otvoriš te vokale, da to izađe i to. Prva pjesma, ovaj Beso, imam ja druga Beso u konjicu, pozdravljam ga. Uno Beso. Ma ništa se nije razumjelo, ali ništa. Pa i to Uno Beso, ništa nismo razumijeli. Bar ja. Nema veze da li znam pjesmu ili ne znam pjesmu. Ali nisam, jesi ti pjevala na srpskom jeziku?
Na srpskom. Ništa. Druga je na rumunskom. Drugu sam shvatio šta je. A prvu nisam razumio, ali ništa. Zamisli. Ništa je. Zapisao sam, ma kako se... Ma ne znam, ma ništa. Druga pjesma, pojde može i tako, ali je bilo puno falša... Da, bilo prva je na španskom. Prva na španskom, da. A druga pjesma je bila dosta nesigurnosti našto drugi put, već si izgubila snagu, već si izgubila ono, naboj, ali nemaš ni čim da daš. Tvoj glas je ovoliki. Ne, mislim, to nisi ti kriva. Takva ti je boja. To je isto što sam ja volio pjevati u životu, pa kad negdje popijem u kafani, uzmem mikrofon i kaže, sviraj bolje harmoniku, nemojte bijemo sad. Eto, to je to. U redu, hvala vam zaista. Šta je rekao? Sneža? Hvala. Nevena, ti si večeras pokazala da si jedan ozbiljan potencijal. Ja sam rekao ono što tebi kad uzmeš gitaru kažeš. Da si ove dve pesme diametralno različitog stila donela onako kako to treba. I negde sam sigurna da si u pravim rukama i da s tobom može da se radi da ti budeš baš prava pevačica. I ja ti to od srca želim i nagradila sam te baš onako od srca. Da ne ponavljam ovo što je Bosanac rekao za tu prvu pesmu, mene si naježila. I hvala ti na to. Što se tiče kandidatkinje broj 2, nagradila sam te u trećem krugu zbog tvog performansa, zbog tvog lepog nastupa, divno si me zabavila, pogotovo kad je druga pesma u pitanju. Ali što se pevanja tiče, Moraš mnogo sa svojim mentorom da poradiš, da eventualno nešto promeniš, vi ćete to u ostalom sami znati. Ali ovo večeras ne mislim uopšte da je bilo u redu da budete egal vas dve, jer je velika razlika kad je pevanje u pitanju. Ja ti stvarno želim svu sreću. Dobro, Đole, da čujemo tebe. Znači, naša svađa je urodila plodom, ja samo to mogu da kažem. I uvijek je dobro kad se iz svađe izrodi nešto dobro. Imali smo neku malu raspravu oko nekih stvari, to smo jako brzo regulisali. Ja bih se zahvalio Milici Todorović na original matrici koju nam je dala za Uno Beso. Nije to toliko katastrofalno kao što Bosanac kaže, veruj mi. Ali jedna stvar stoji. Artikulacija je nešto na čemu ćemo morati da radimo ukoliko nam Popović i Bog daju da prođemo dalje. Artikulacija i dikcija. To mora još više da se otvara. Kapiram tremu, kapiram sve. Međutim, hoću da te pohvalim što žiri nije rekao, naročito ovi kritizeri. Ti si imala nešto što je onako vrlo problematična koreografija kad je u pitanju vazdušni stub. Ali si ti to iznela, izdržala do kraja i svaka ti čast na tom. Dobro. Hvala je ponovno. Ana? Ja bih najprije da se zahvalim Dejanu Aksiću, našem kolegi, koji na ovoj matrici za pesmu More sazdade se crni oblak, za moju Nevenu, za koju moram da kažem da se ona mnogo trudi, da je vredna, da vežba i zaista napreduje iz kruga u krug, te eto, nekakve preporuke našem šefu parade da te uzme u obzir u baražu, jer si zaista... A kako zaista... da je ne uzme u obzir, ona ima 5 glasova. Ja nisam dala 6, ali to ne treba da se dovodi u pitanje. Kažem kakva je Nevena kao osoba. Stvarno se trudi, vežba, uči, napreduje. A ovo što je večeras pevala bolje ne treba, niti može. Tako je. Da. Pa, dobro, vidjet ćemo. Mislim, težak je baraž, mnogo dobrih pevača. Evo, već sada vidimo da ima. Pa vidit ćemo kako će to da bude. Sanja, izvoli. Da, prvo zavisi od toga kako će oni otpevati, onda šta će Saša Popović odlučiti, jer znate da on donosi zadnju kada je baraž u pitanju. Devojke, 5-5 je sasvim u redu, tako da možete da odete zadovoljne, ali da se ne opuštate do baraža, može? Hvala lepo svima još jednom. Hvala, uživali smo. Vi znate da mi zajedničkim snagama uvek ovde priželjkujemo šestice. One su nekako pečat ove emisije, zašto tako ne bi bilo u nastavku. Hasan i Ksenija na sceni. Hasan dolazi sa Zina, Bosna i Hercegovina. Ima 27 godina. Ovde su tata, mama, supruga i sin. Evo kako ima lepo kravatu ovde. Bravo, majstore. Cvetaju lipe, Kemal Malovčić, prva pesma. Hasan je u timu kod Viki Miljković, je li tako? S
njima me dogovarao, pripremao, pa da čujemo šta i kako. Svetaju lipe, ljubavi moja, i sve je isto ko pre. Cvetaju lipe, al kosa tvoja drugome miriše. Cvetaju lipe, al kosa tvoja drugome miriše. Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Koga mirisom bude na tvome jastuku? Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Koga mirisom bude na tvome jastuku? Dobro, evo ga, sin u kadru, da se... Da zapamti kada je tata bio na televiziji, on mali, ostaće trajni zapis. E, šta kažete, je li bio zadovoljen u radu sa Viki, dogovarao pesme? Jeste. Sve zajedno, dobro. Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Koga mirisom bude na tvome jastuku? Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Koga mirisom bude na tvome jastuku? Hvala, hvala Ksenija Tanu, devojka koja, kažem, dolazi iz Belorusije, živi ovde u Srbiji trenutno. Da vidimo dalje, Hasan Redžić. I zanesen tomu ljepotom, ozdjeniš se sa svojom suprugom, dobio sina i tako dalje. Yes. Baš u vrijeme kad je tuga srce svila, hej, naišla je ljepotica moja mila, hej, ljepotica moja mila, hej. Zanesen tom ljepotom, dobih volju za životom. Zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. I zanesen tom ljepotom, dobih volju za životom. Zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Jel su porasla cena nastupa? Jeste. I u KM-ovima i u evrima, dolare, šilinge, marke, sve primamo, je tako? Da, da. I zanesen tom ljepotom, dobih volju za životom. Zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Iznesen tom ljepotom, dobih volju za životom. Zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Hvala Hasane, idemo ponovo na poziciju broj 2, Ksenija Tanu, devojka koja nam dolazi, kažem, iz Belorusije. Ovo ko pesna Eurovizije, imali smo na rumunskom, ovo je mogla na beloruskom. Ovo je Lutka za bal, grupa Parni Valjak. Gore u Ljubljani, dok trajao je pun festival. Bacila je ruke oko moga brada i rekla, hej, hej, zar nismo dobar par? Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da proba ne stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Hajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da proba ne stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Ostoj, što
samo još danas ovdje. I ko zna kada opet moći ću doć. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Kad kažeš da smo tako dobar par. Kad kažeš da smo tako dobar par. Yeah, yeah, yeah. 5, 4. Šest, ipak šest. Šest, bravo za Kseniju. Direktno u četvrti krug. Dakle, Ksenija Tanu sa Marijom predstavljaće se i dalje u okviru takmičenja Zvezde Granda. Čestitamo, Ksenija nam dolazi iz Belorusije, mesto Gomelja. Bravo. Pet velikih glasova za Hasana Ređića iz Cazina, Bosna i Hercegovina. Violeta, da te gledam ili da te ne gledam? Ja da kažem kako stoje stvari. Vidi, počupala sam i ove kablove i sve. Bolje da me ne gledaš. Nemoj da me gledaš, ali danas ću, mislim, bit ću mi jedna neće sve buca. Dobro, da vidimo. Evo, krenut ćemo ovog puta. Evo, Svetlana želi. Zvoli. Pa, ja mislim da je Hasan oštećen. Apsolutno. Naravno, kumo. Bilo je to lepo. Sve mi se sviđa. Čuti, bre. Pa mi nismo ja kad pričam, šta je, ljudi, aman, možete li čutite? Šta je s nama dva dok minuta. Svetlana priča? Ljubomorni, ljubomorni, ljubomorni. Zato sam ti dala glas. Što se druge kandidatkinje tiče, dobro, ti si performer, ti si pevač. Moram da te pohvalim, poradila si na izgovoru srpskog jezika, uopšte na jeziku, i to je stvarno za svaku pohvalu. Kao strankinja, zaslužena šestica, tako da jedino što protestujem da je kandidat moje kume oštećen. Oštećen i to ozbiljno. Mili. Kume, brate. A joj, mili. Da. Ma dobro, kuma, kumi, to je tako. Čutiti. Nije, to je isto. Što se ti petljaš? Što se ti petljaš? Tebi ni iz džepa, samo u džep. Trebao je i onda. Što se ne petljaš? Ja imam prava sve da komentarišem. Nema više džepova. Čudi me samo da Marija nije kandidatkinji broj dva ipak dala jednu od dve pesme na maternjem jeziku. Biće. Ima fore. Ima prošli put. Dobro, prošli put je bio sam jedan. Ima fore, ima fore. Dobro, Đole, ajde. Kandidat broj jedan sa mojim skromnim znanjem narodne muzike, mislim da je dinamika, ukras i sve ono što je zadatak za narodnu muziku, da si ti do sada kandidat koji je to najtačnije uradio. I to je to. Hvala puno. Kandidatkinja broj dva, muška energija, ti se snalaziš fenomenalno, Marija će ti prevedu. U stvari, tebi ću da pričam. Žena ima mušku energiju, ona se snalazi fenomenalno u tim stvari. Pa zna. Lutka za bal je krenula iz tog tonaliteta koji jeste, reko gotovo, sad će da... Ne, ona to drži, kaja se i sve snage. Međutim, hvala. Divno mi je da se setim Parnog Valjka i Akija Rahimovskog. Da. To je bio onako brutalan pevač koji je neponovljiv. Zašto? Imao je te neke korene iz Makedonije. Shodno tome, pošto se sada trenutno traži novi pevač za grupu Parni Valjak, evo predlog s ove moje stolice odavde za Aleksandra Josifovskog, pošto je već ova pesma pevana. Mislim da je on ozbiljan kandidat o kome bi ekipa iz Zagreba trebala da razmisli kao o čoveku koga bi trebala da proba. Alon Vera Obama. Dobro. Hvala, Đorđe. Lepo. Dobro. Da čujem šta kaže. Boski, izvoli. Meni je prvi bio dobar u drugoj pjesmi. Odličan. Hvala, prvu si Demfovo pjesmu bez potrebe, znači ima u tebi avaza. I zašto taj avaz ne puštaš? Prema tome, nemoj pjevat ko za stolom, ali si u drugoj opravdo i to je bila desetka. Čak da si išao cijelu pjesmu pola tona više, da bi modulaciju malo se namučio, još bi bio veći efekat. Ja bi ti dao i ovaj Milijev glas. Ali nije. Za Milijev glas niko ne gaće ne pomože više. Izvoli.
Što se tiče druge kandidatkinje, ja sam stvarno uživao u tvom nastupu. Jedino što je bilo glas povučen u matricu, da li da ti se prikriju neke stvari ili je to greškom. Boski, izvini, treba... ali tu misliš na prvu pesmu? Da. Mislim. Ne, nije zbog toga. Nije zbog toga. Imali smo problem sa matricom i reverbom, sa matricom i generalno kako se matrica čuje ovde, pa smo na licu mesta i dizali njen vokal, smanjivali matricu, tako da slažem se sa tobom, ali nije razlog prikrivanje. Nema da, razloga, nema da. Šta se krije. I još nešto, samo jedan ti je savjet, a ne moraš ga prihvatiti, šta će ti? Kad odeš u visine, ne sklanjaj mikrofon. Tačno. Poderi to gore. Neka iskoče zvučnici ako ima šta. Prevešću ti ja, ali ja ću. Dobro, dobro to... Ana. Hasane, imaš dobru dikciju. Iznenađujuće dobro, svaku reč sam te razumela i to je tako sve bilo čisto i lepo, ali ovo što kaže Bosanac, pusti taj glas, ne demfuj ga, to je jedan muzički izraz, demfovati, znači... Poluglasom visine pjevati ko za stolom da ne uznemiriš publiku. Ustežeš se, znači pusti glas. To si u drugoj pesmi si pustio glas i odmah je rezultiralo glasovima. I bio si dobar. Ksenija, uživala sam stvarno, imaš jedan scenski pokret, u službi si muzike koju pevaš, meni se to mnogo, mnogo dopalo. I, i dobra si pevačica, ali mislim da još uvijek malo lutate, tražite se što dobro, je potpuno legalno i okej. Okay. Ona je pobjednik Crna Gora glasa, tako da sigurno. Nema problema. Dobro, Snečka. Kandidat broj jedan, ja sam ti dala glas zbog druge pesme. To što kažu da si demfova u prvoj, mislim da je sama pesma, ovakva kakva je ova prva, Cvete u lipe, takva da, se, da te to povuklo, da to tako interpretiraš. Ali si u drugoj pesmi zaista pevao dobro i kako rekoh već nekoliko puta, do četvrtog kruga dovoljno je jedna da bude dobra, dobit ćete moj glas. Što se tiče Ksenije, ti si ozbiljna pevačica. Čestitam ti. Meni si večeras oduševila, pokazala si da si natprosečno muzikalna i da možeš još mnogo toga da prikažeš nama ovde. Bravo. Dobro, dobro da čujem Viki. Miljo... Ko? Mili. Mili, izvini. Ne, ne, evo ti Viki, evo ti Viki. Pa ajde ti, izvini, progovori. Izvini, Mili. Ti si i rešio ovaj duel, mislim, 6-5. Naravno, naravno da sam brega. Rešio i rešio sam ga zato što između ova dva nastupa je ogromna razlika. Šta je ponudila ona i šta je ponudio on. I neko mora da bude realan. I zato nisi dobio moj glas. A da si dao, si otpala okay. bi ti ruka. Bilo bi šest i oboje bi otišli ne, dalje. Ne, nego neko mora da bude realan. A ti si jedini ovdje ja realan. Ja sam uvek Ajde, ne mogu danas da se s tobom ubiđam. Naravno da nije uvek, ali uvek. Smenjujemo realan, se. Smenjujemo si, se od kada sam došao. Repertoar koji je pevao, devojka je stvarno bila fenomenalna. Evo, ja ću se nadovezati i reći da je po mom mišljenju do sada ovo tvoje najbolje. Mislim, meni se lično najviše dopalo. Sve u kompletu. Meni je izbor pesama bio i ti si bila fenomenalna i sve. Znači, to je što se tiče devojke i apsolutno zaslu zasluženih šest i zasluženi prolaz dalje. Ali Hasan je zaslužio i onda ima šest. Mislim da je jako lepo odspeo. A se slažeš da je razlika između ta dva nastupa bila stvarna? Ali ne, slažem se. Pa on nije mogao da igra i da skače kad je pevao to što je pevao. Dobro, čekaj, Cico, stop. Čele, kome daješ prednost? Kandidatkinji broj jedan. Kandidatu broj jedan. Kandidatkinji broj jedan. Ma zeza se, bro. Ja te ozbiljno pitam. Ja ozbiljno kažem. Kakva kandidat, pa nemoj da se sprdaš. Ne vređaš dečka. Kome daješ prednost, jedinici ili dvojici? Kecu. Ceco, ti? Ovo nije za poređenje, svako ima svoj program. Pa moraš reći Ceco, moraš. Pa nije mi za poređenje. Ali da je preglasavanje, neko moraš da. Dobro, ti bi dala jedinici, zato što je to. Da, što pitaš? Ti nisi realna, pa moram da pitaš. Ma joj, daš li da je realna, pa to nije fair s tvoje strane da tako osudiš na neviđenje. A zašto nastupaju parovima onda? Ne, naravno da ću reći da je Ket pa zato što kao... Pa mogu da dobiju nekad i 6-6. Pa ne, nego da imamo neki omjer. Ko je 6, ko je 5?
Mislim, kad je 6-6, onda je pitanje koje je bilo. Dobro, nema veze, pitao sam te normalno šta si zigao. Ali su i dva različita programa. Dva je raznela. Ajde, Maru, izvoli. I bez veze. Dva različita programa. A naravno da je jedinica, bre, šta ti? Ksenija, odlična si bila večeras. Bravo. Ovo, ne znam sada ko je tačno rekao, ali način na koji ti osjećaš muziku, muzika ti ono ide kroz vene i čitavo telo i ti si jedna od retkih kandidatkinja, pa čak i u mom timu, koja ima mogućnost i dar, zapravo veštinu, prevodi ovo posle, zapravo veštinu, bravo, zapravo veštinu da svoju energiju, emociju i ono što želiš preneseš i da neko to uhvati i ispred tebe i osjeti. To retko ko ima, to je opasna veština. Bravo, care, bravo, bravo, bravo. Hvala, lepo. Carice, carice. Kad uživamo u ovom sjajnim komentarima, a da bi komentari bili sjajni, prethode sjajne interpretacije u kojima smo uživali večeras. Hvala kandidatima. I kao što smo rekli, faza takmičenja je kada je zaista jako važno da date svoj maksimum. Lomi se, da li idete dalje u neku drugu polovinu, samim tim i završnicu za ovu sezonu ili ne? Ko će večeras dati svoj maksimum? Proveravamo u nastavku, preostalo je još samo malo parova. Dijana i Nenad na sceni, Dijana je iz Novog Sada, Nenad je iz Niša. Malo sever, malo jug u odnosu na Beograd. Dijana kreće prva, ovde pored mene njen momak. Ponovo, Nataša Bekvalac, prva pesma. Dijana radila sa Miligramom, pripremala pesme, muziku, nastup, koreografiju, scenski izraz, sve. Sve zajedno. Da vidimo šta je uradila. Kriva sam pred Bogom i pred ljudima, jer takva mi je sudina. Ne misli da ponosna sam na to što nisam anđeo. Kad zavodim me zavolim, kad prevarim me zažalim. Jer samo tebi sanjam da se vratim ponovo. Voli me istinata, voli me bez ostatka. Ponovo, ponovo, pred tobom grešna stojim. Ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim. Da, ona voli Natašu, ta muzika. Pa da, i peva tu pesmu rado na nastupima. Peva, jel? Pa da. Aha, je li upoznala Natašu nekada? Mislim da jeste. Jeste, da, a? Pa da. Sinata, voli me bez ostatka. Voli me bilo gde sam, baš takvu kakva jesam. Voli me kad me nema, voli me pored svega. Voli me kad nijedan baš razlog za to nemaš. Ponovo, ponovo, pred tobom gre. Hvala Dijana, jedan glas Dragana Stojkovića Bosanca. Iz Novog Sada odlazimo malo do Niša, Nenad Kostov. Tu je pored mene Nenadova supruga, dobrodošli. Bravo. Nek to budem ja, Amar Gile, prva pesma, koju je Nenad pripremio zajedno sa Cecom, mentorkom, vidimo ovde, trudnoće ide. Snaga ko si ti, i šta krije ta ljepota, svaki dan je kraj života, otkad moja si. Lepo. Ako Boga znaš, ne stavljaj mi sol na ranu, zapisana je na dlanu moja sudbina. Prazna duša, prazno srce, prazan stan,
ali mi nije žao, baš sam jednom bio tvoj. Poslije tebe ničemu se ne nadam, sve sam tebi dao, jedini svjedok mi je Bog. Ko će reći kraj, ko će reći ja odlazim, ko će reći kraj, kad ovo sve u bolest prelazi, nek to budem ja, pa da se već samog okrivim, nek to budem ja. Sebi nikada ne oprostim, prazna duša, prazno srce, prazan stan, a mi nije žao, bar sam jednom bio tvoj. Poslije tebe ničemu se ne nada, sve sam tebi dao, svjedok mi je Bog. Prazna duša, prazno srce, prazan stan, a mi nije žao, bar sam jednom bio tvoj. Poslije tebe ničemu se ne nada, sve sam tebi dao, svjedok mi je Bog, i opet bih ti dao. Bravo mi je. Hvala Denode, tri glase dobio među vremenu. Sada ponovo Dijana Čobić, ona je baš lokal patriota. Voli da peva pevačice iz njenog grada, Novog Sada. Prvo Nataša Bekvalac, onda Dara Buvamara. Ostaje u svom ataru, što se kaže. Tako je. Zidovi, druga pesma Dijanina. Samo te ona ljubila, stajala sam gledala, pevala je tuga, nisi se ni pokrio, samo si mi hladno rekao, s mesta odlazi, kome to pratiš, pazi ovi. Dobro, ne treba da je ometa to što samo vidi jedan glas trenutno za sebe. Ne bi trebalo da je to nešto dekoncentriše. Gde peva inače? Inače nastupa svuda. Mislim, govorimo o Vojvodina, pa, znači nije samo Novi Sad. Da, mada i u Beogradu je bila. Aha, lepo. Ovi zidovi duše imaju više nego ti. Pozio dečka za devojku Dijanu, a sad ponovno Nenad Kostov. Vidjeli ste sami da čeka treće dete, mi ga već lagano ovde naziremo. Dobro, još ovo veče, Tropico Band, druga pesma. Ne mogu više noću da izlazim i pijem, da svoju probe, svoju bol od samog sebe krijem. Ne mogu više kući u zoru da se vraćam, kao da sam najgori, da svaku ljubav plaća. Ma ko će da izdrži za toliku slobodu, kad sve što volim ubija me i šta ja tu mogu. Ma ko će da izdrži te žene tu lepotu, o Bože šta li me do sad to drži u životu. Još samo ovo veče, ako me samo obećao sebi, briga me ništo mrtav, umoran se budim, da nisam ovdje sad.
zaznem bi još samo ovo večeku nek se pred svima pa živim kao da se svetim samo sebi jer to što ubijam ne sve mi više prija veruj mi ni sa kim ja menjao se ne bi Sreća sad i beba se rade, jel? Dobro. Nije lako. Još samo ovo večera, ko ne poludim, po ko zna koji put sam obećao sebi. Briga me i što mrtavu, moram se budim, da nisam ovde sad, ja ne znam noća s tebi. Još samo ovo večera, kunem se pred svima, pa živim kao da se svetim samo sebi. Jer to što ubijam me sve mi više prija, veruj mi ni sa kim ja menjao se ne bi. Yeah! 6-3 za sada za Nenada, 6-3, 6-4! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo za ovaj uspeh. 4 glasa za Dijanu Čobić iz Novog Sada. Milijeva predstavnica, naravno svakako treba čestitati i na tome, ali Dijana Baraž je tu. Međutim, hajde da onda hvalimo Nenada, ako je za hvalu. Prvo da kažem, Dijana, u prvi put da ti tata nije došao u backstage. Jeste, dobro ste primetili, ovim putem bih ga pozdravila. Evo ga, on je u Crnoj Gori. Da, a ko ti je ovo, da ga vidimo? To momak. Da tu vidimo momka, čipka! Pa vidjeli ste ga! Da, ovo vidimo. On je muzičar, da. Da je turista. Zato je momak, zato je tata... Čime se bavi ovaj tvoj momak? On je klavijaturista, isto je muzičar. A, jel zajedno radite? Da. Opa, inače, radi security ponekad. To je super. Dobro, a pored je supruga od Kostova, je li tako? Jeste, evo, beba, ono što smo otkrili pol, evo, već malo beba se pojavljuje. Da, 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 dobro. Super, sve, vas pozdravljamo. Evo, da čujemo šta kaže. Pa da čujem Snežana. Snežana, izvoli. E, hvalim te, Bože, prvi put da je prvo mene prozvao. Uvek me poslednju ostavim. Da, kad vi sve kažete da ja onda nemam šta da kažem. A ja se uvek slažem. Kandidatkinja broj 1. Lepo si ti to sve odradila. Onako, nije ništa smetalo, ali ono što sam ja primetila, to je neka meni malo čudna boja. Ja sam onako žargonski to kazala ovde za stolom, kao da imaš krompir u ustima. Mislim da Mili može sa tobom na tu temu da poradi, da jednostavno izgovaranjem pojedinih vokala eliminišeš taj osjećaj koji se stiče kada te slušamo dok pevaš. Inače, sve drugo je bilo sasvim okej. Što se tiče kandidata broj 2, apsolutno ne znam šta bi rekla osim bravo. Da. Dobro. Hvala. Eto, ostavi smo ti prostora da pričaš i ti samo kažu kratko, vidi. I ništa ne reći. Pa samo toliko treba. Violeta generacija moja. Ja, da, naravno. Ja mislim da kandidat broj 2 i zaslužuje samo bravo. I pored toga kako si pevao, kako izgledaš, tvoj styling, kako si se ti ponašao, znači sve je bilo fenomenalno. Zaista samo bravo. A Dijana... Ti znaš da si meni simpatična još iz, da kažem, nekih, još iz ranijih sezona, ali večeras nije baš bilo tvoje veče. Nešto je bilo dosta neuigrano i neuvežbano. Tako da mislim da je ovo neko realno stanje. Dobro. Šta misliš da je? Realno stanje. Da. 65. Pa jedino... Dobro, to će Mili posle da kaže i ona. Ja ne znam šta bi, izvini Saša, ja lično bi dao druge pesme nekako i... Ne znam, Maro, ajde, čujte. Pa, Dijana Čobić, prvo mislim da je prva pesma bila niska. To je broj 1. Probali smo više. I nije bilo, jel nije moglo? Maro, glasnije pričaj. Molim? Glasnije, Maco. Čekaj. Pa ne vredi, nismo povećani. Evo, je bolje. Da, da. Dobar dan. Elem. Devojčica broj 1, Dijana, ranije si pevala tačnije, preciznije, ili ti nije dan, ili ovo nisu pesme za tebe, evo ti glas za baraž, pa vidi šta ćeš u baražu. Tako je. Pesmo za baraž,
imaš okeje, ali skrljala si se sada u ovim zidovima da, ovde. Zidovima, da. Razmišljaj malo o tome. Pogotovo ulaz u pesmu, to je bilo ludnica. Kandidat broj 2, dobro si pevao, tačno si pevao. Samo jedan dobronamerni savet. Ja mislim da su ove intonacije tebi visoke. I ne samo što su ti visoke, nije tema da li visoke. Ti to... Visoke. Nije tema da li ti to možeš. Možeš, evo videli smo sada. Ali ja sam gotovo sigurna da će tvoja interpretacija biti prijatnija nama glasa, za konzumiranje. Ne tebi, jer ovdje se računa samo ono kako publika konzumira ono što im pružaš. Znači, ti si se zarumeneo za gotovo štitna žlezda će pukne. Kraj. Zašto to? Zašto? Kao spustiš, onda si kao loši pevač. Ne. Probajte nekada, promislite. To je samo najdobronamerniji savjet. Eto, super si bio. Ajde da čujem, pa boskete, naravno, uvek boskete. Ajde, boske. Meni su bili odlični. Hvala. Evo zašto. Pa svi mislimo isto. Evo zašto. Ne mislim. Zato što prvi kandidat ima fenomenalnu boju glasa. Ima široku boju, boja koja lako izlazi, boja koja je prosto onako puno ovo. To što se malo nije radilo, ili se radilo pa preradilo, nije to toliko strašno bilo. I ja sam dao apetit li tebi glas. Zašto? Tako je. To je to. Hvala vas, Anac. Ona mene podsjeća malo na Aleksandru Mladenović, veruj. Pa, nekako, da je to otpevala jedno od onih njenih brzih pesama, pa, razvalila bi odmah na keca. Ne znam Mili ko je ta Aleksandra Mladenović. Pa, molim? Mili ne zna ko je Aleksandra. Zna, kako ne zna. Zna dobro, bolje. Zna ona, ne mora Mili da zna. Zna on bolje nego ti. Misliš? A, taj sve zna. Pa čini mi se da sam ja to sve cijenio nekada, te... Ocenjivao, misliš? Cenio. Ali to je stvoj dobar. Što se tiče drugog kandidata, ja tebe znam otkad sam i ja ovde, čini mi se. Jel smo dugo ja i ti? A? Jesmo li? Zajedno. Zajedno, Da. Dobar si bio... I pokazao si gdje sam ti ja dao odmah glas. Sve ovo gore u visinama, kmečanje to, hajde, to ćeš nekako srediti. Ali, prva pjesma, početak, dubina. Taj pesak u glasu koji si imao, ta sigurnost interpretacije u niskim, draga publiko, to su niske lage, kad je dole, a je razumljiv, jasno, i lepo glasno je. I prelepo je bilo. Sve ovo drugo gore može i tako, a i ne mora. Dobro. Ana? Kad smo već kod Nenada, više mi se dopala, da budem iskrena, pesma koju od Amar Gileta. Tu si bio da. Bolji. Što se tebe, Dijana, tiče, evo sve su rekli, ja više nemam šta da dodam. Da. Srećno svima. Hvala. Hvala. Đole? Kandidatkinja broj 1, problem s dinamikom i to ozbiljen. To mora da se odsluša. Koliko god Nataša Bekvalac vama delovala prejednostavno, to uopšte nije jednostavno. To uopšte nije jednostavno. Taj bezobrazluk, srdžbu, bes koji ona ima, to je to gde ona pravi skraćivanje vokala, a š je recimo duže. Što je za takvu vrstu kompozicije bitno. Dao sam ti jedan banalan primer za prvu. Druga, dosta falša. Kandidat broj 2, prvo ja volim da vidim nekoga koji izgleda kao Amerikanac na stage. E, pa sad. Znaš ono kao, stvarno mi deluješ kao da si baja u treningu, kao da si baja okej. Okay. Deluješ mi umiveno, čisto i pa ja to kao? Obožavam pa i pozdravljam. Što kao? Nemam, samo završi. Ovo što je Marija rekla ima smisla, međutim ja sad razmišljam o sledećoj stvari. Da li se pojavi zec u trenutku nastupa, kad treba da se ode visoko, pa da se udari taj prvi ton, pa ga uradiš na E, da bi posle toga u ponavljanju bio apsolutno pun glas i čist. Nemojte da se plašite, ljudi. Gruni ga, ovo ti je idealna prilika da grune. E, Đole, ovaj nemoj se da baš se plašiš. Ovaj se, dečko, ne plaši. Evo ga, uradio je ovako, ja, on kapira šta mu ja govorim. Ti to sigurno imaš. Veruj mi, ti to sigurno imaš. I taj bezobrazluk, ta sigurnost, pa ako vam ona to ne daje, ko vam daje? Ja iste probleme imam sa svojim kandidatima. Ma šta priča? Ma gruvajte, bre, majstore, ti to gore imaš u punom glasu, pokazao si.
Dobro. Kad uđeš, mala frkica, posle toga ga svaki put zakucaš. Eto, to je to. Čestitam. Dobro. Volim kad žreb izvuče Ceca protiv Milija. Pa to mi je. Tamo one kuglice, vi to ne vidite, dragi gledalci, ali to se uvijek posle poslednjeg kruga, pred sledeći krug, vade se kuglice, pa kako ispadne, pa evo sad, to je tako Mili. Zašto druga pesma Ovi zidovi? To je pesma s kojim treba da se... Zato što je to mega hit i to je odlična pesma. Čekaj. Jeste mega hit. Ali to nije pesma za ovu devojku koja je turbo devojka. Kako nije? Ona treba da napadne. Pa mislim, znamo je. E, bila je kod Jelene Karleuše. Sećamo se kako je pevala u vreme dok ti još nisi bio tu. Pusti me da završim, pošto tvoji komentari su... Suvišni. Bila je bolja. Tvoji komentari su najpravili prema tome. Ja moram da kažem, realno, glasanje je bilo realno. Dijana, imali smo... Mi imamo jedan problem. I to sama znaš. Kada odemo gore, od te jedne predivne farbe, krupne, sigurne, kada odeš gore, dobijemo neku zatvorenu neku... To je jedan tehnički problem koji zahteva vremena da se reši. E, to je problem i s obzirom da smo na početku druge pesme i u drugom refrenu imali ozbiljna dva falša, ja nemam pravo da ništa kažem. Ovo je realno glasanje, tako da ako... Budemo imali sreće, nastavit ćemo da radimo dalje, ali ovo je u principu bilo realno, ali trebala je 6 glasova da dobijem. Aplauz za Milija, molim vas. Samo moram da kažem gledalcima, dobro, imamo još jedan par, ali ovo će biti težak baraš. Težak, dobro, izvoli Sanja. Da, uvek je subota. U subotu čini mi se da imamo sve teži i teži baraž, ali preskočio si kako je to moguće Cecu. Izvinjam se, pa, da. Evo ja, Svetlana, meni izvan. Se ne da Sanja, kad sedim tamo kao član žirija, uskaču mi, ne mogu da progovorim jednu reč. Kad sedim ovde kao mentor, Saša me zaboravi. Pa nije to, nego ne Ceca mi šapuće ovde sale. Ja tebe obožavam, ja se sad zamislio. Pustimo kandidata. Nije tačno, rekla sam, nije istina. Rekla sam mu, izvini sale, danas imam hat-trick. Jeste. Je li tako bilo? Jeste, tri kandidata. Rekla sam, jel vidiš kako pevaju, borim se bre kao lav. Bravo. Pa zato što se dereš na svako ko ne da glas. Da li ja ovaj vičem na vas na probama? Da li Nenade vičem? Ne. Na žiri? A da, imam... A ko? Ne. Čekaj, ja si izvinjam. Brate, pogledaj kako ja glasaju. Ja sam dobio Soma od Cece za glas. Ola njih nije ni slušalo, majke mi gledao sam, ne slušaju, još ti ne gledaju. Ostaje samo odmah Cecin kad nije glas. Ne. A ne, ko se dere na... Neki trik, brate, imaće ko Jokić, brate. Ceco, ko se dere na kandidata? Kako ne slušamo? Ama što vi pričate kad je sad Ceca na redu da govori? Što pričate? Pa ko se dere? Ajde, Mili, smiri se malo. I ti žele se smiri, bre. Šta vam je? Bićete na televiziji jedan i drugi. I ovaj do mene, i ovaj do mene. Pa taj je najgori, ajde. Htela sam da ti kažem da sve što smo se dogovorili ti si ispoštovo, evo i rezultata, hvala kolegama što su to prepoznali, nagradili, idemo dalje, čuti bre, što su to prepali, srećno, tebi Lucko srećno baražu, ja sam danas najsrećnija žena na svetu. Mentori se složili, iako evo Milijev takmičar nije prošao dalje, bio je, rekli bismo, objektivan, podržao te je, iskoristi svoju šansu. Videli ste i sami, dakle, jeste da se snovi sanjaju, ali ovde ih možete ostvariti. Baš ovde, na ovoj sceni, zato verujte u svoje snove. Podsjetit ću vas ko su prijatelji naše emisije. Vitalis Ovenogelo rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Tu je i prirodno jačenje imuniteta uz Kaltex imunokompleks, dodatak ishrani dokazano doprinosi normalnoj funkciji imunog i nervnog sistema, zaštiti ćelije od oksidativnog stresa i smanjenju umora i iscrpljenosti. Dokazano efikasan Kaltex imunokompleks. Prijatelj emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. A sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala
kanala, na svim uređajima uživo ili čak 7 dana unazad, sve to u okviru jedne pretplate. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je i Meridian kladionica, istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. A sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovne prostore, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. Dve divne dame na sceni, Angela i Ena. Angela iz Makedonije, iz Trumice, Ena iz Beograda. Kreće prva Angela u timu kod Marije Šerifović. Peva pesmu Kruna, Nevene Božević. Pored mene su Angelin suprug, tata, mama i sin. Dobro, evo ga, on neće sada plače, ima kosu na opasno, kao da je vozio motor, fino. Pogled mili, jedini, dušu smiri, volim te. Noć je duga, bez tebe tuga, ruku mi daj, nikad ne puštaj. Everything for you, I give myself to you. To je za supruga bilo. Ove, hvala. Idemo dalje. Prebacujemo se iz Trumice za Beograd. Ena Radojičić, devojka za koju mnogi navijaju ovde, zato što je prepoznaju kao konobaricu iz susednog kafića. Vrlo omiljeno lice i popularno ovde. Poželala Indira Radić. Ovde su mama i dve drugarice. Dužan krevet moj, ovaj hladan znoj, od tuge i plača sam pobelela. I nije me strah što ne vidim dan, priznaću ti da sam te poželela. Zalivam ja to cveće u belo, gledam moju dugu boje pepela. Davno sam ti ja opekla se sva, priznaću ti da sam te poželela. Obe ruke mi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, tebi
dva glasa, tri glasa, Boga mi ima. Vraćamo se ponovo za Strumicu. Angela Kuturović, pesma Jelena Tomašević, radio svira za nas. Na kraju grada, namerno sam došla sama. Ulična se svetla pale, ko od šale. Us ne dajem ti sam, tvoj parfem i cigarete, misli lete, hej, za srce se prsti lepe, hej, oh, samo vozi, radio svira za nas, za nas, pa me ljubi, ja čekam da Angela, za sada četiri glasa, idemo dalje. Ena Radojičić ponovo iz Beograda. Sa tri glasa ulazi u drugu pesmu. Lepa Brena i Slatki greh. Ona je učenica Viki Miljković. Tako je. Jel tako? Aj se vi to tako naučili da se stalno držite za ruke. Tako je. Tako se razbija tako trema. Tako dajmo podrška lično. Dobro, ajde čujemo. E, hvala za mene, škola bila nije, ni opasni uča što prutićem bije. Dok su odlikaši viđeni na telu, s curicama ja sam trčkala po selu. Dok su odlikaši viđeni na telu, s curicama ja sam trčkala po selu. Učenici, mučenici, ljubim vam sol, direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti, i koji dinar u mladosti. Dobro, Vesa, žiri, može da se desi svašta. Četiri, tri. Ovo je sad Enina koja? Druga? Treća sezona. Treća beš, da. Da, pa dobro, vidi se razlike napredovanja. Trenutno pata karte. Samo kod Dani i kod Stežane nema glasova. Četiri, četiri. Na sto fakulteta slao me je tata, da mi budu veći i pamet i plata. I dok je zbog mene zaradio more, ja sam učila do zore. I dok je zbog mene zaradio bore, na igranci ja sam učila do zore. Učenici, mučenici, ljubim vam sol, direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti, i koji dinar u mladosti. Ali ipak ne. Dakle, rezultat je 5-5. Tako je žiri rekao, odnosno Ana je presudila u ovom duelu. Angela Kuturović, Strumice, Makedonija. I Ena Radojičić, Beograd. Devojke, publika je uživala, mi smo uživali, čućemo zašto je ovo ovako. To je sve što imam da kažem. Dobro, idemo. Ana? Pa nisu mi bile za 6. 6-6 nije bilo, nije moglo. Dobro. Znači, dobri, ali nije za 6-6. Dobro, ali nije za 6. Dobro, Boske? Meni su bili, ja ne znam, mislim, super je to bilo. Malo je bilo glasno u prvoj, malo je bilo simpatično u drugoj, naročito ova druga pjesma.
To ja kad čujem to učenici, to je Popovićeva pesma. I ja nemam mučenici. Srca. Mučenici, učenici, profesori, doktori, nauka. Bravo, bravo. To, ti napreduješ. Ti reče mili nešto, ali neću ja sad da kažem. Ko je ti? Ko je ti? Ena. Ena. Čekaj, ko, napredovala, ko to pjeva? Jest. Snježana, to moram da ti se složiš. Tvoja intonacija. Ovaj, svaka ti ćeš reći moj mili za Enu. Molim te šta si meni rekao da ne ispadne da ja preprije. Dobro ste bili, fino. Ana je presudila, ona ipak tu ima svoj stav i neće lako nju niko. Pa sve sam objasnila jednom rečenicom. Yes. Nije. Dobro, mili, izvoli. Meni krivo, ja sam mislio da je 6-6 sigurno, ali ovaj, a što eto, se Ana ljutiš? Presekla. Pa dobro, misliš da treba bude 6? Pa, znaš šta, kome smo sve davali? Ovo je, a nemoj to, da, nego ovoga puta. Pusti to pred. Ja ću, čestitam pre glasa o prvom kandidatu. Ena, ja moram nešto da kažem za Enu, zato što od prvog nastupa, od kad je ona ušla sa tom celom pričom, kao da konobarišeš tu, meni je Ena fenomenalan izvođač i potencijal. I ono što sam rekao Bosancu, ja sam rekao, gledaju, ja nju vidim da ona izađe na bilo koju binu sada i drži koliko god ljudi drži. Vidi, mili, ja sam u prošlom krugu rekao da je u prvom krugu bila konobarica, pa onda pevačica. U drugom krugu pevačica, pa konobarica, sad si samo pevačica. Bravo, bravo, Ena. I to sve govori, mili. Hoću da kažem da Ena je, ja mislim, kandidat koji najviše napreduje, a ti si za mene maltene već gotov proizvod. Zato što pevaš muški. Ti staneš na tu binu, jedino što vidim u tvom performansu nešto da nekako imaš neku rezervu prema tom nastupu, onako kako da, mislim da ima mnogo više energije u tebi, ali je ne pokazuješ. Biće. E, ja mislim da na tome treba raditi, ali mislim da je Ena jedan ženski, muški pevač koji, ono, smo ponosni da imamo to. Hvala. Bravo. Prelepe reči. Svetlana. Pa što se prve kandidatkinje tiče, energično, jako. Ti si mlada, dušo, imaš koliko? 25. 23 ili 25? 23. Koliko imaš godina? 22? 23. 23. Jedina primetba mi je da moraš da krotiš malo svoj glas. I, i što kaže mili, da se razume tekst. Bosanac je protestovao sve vreme da nije dobro razumeo. Sad šalu na stranu. Mi smo svi divno raspoloženi, pa Što baš imala flepu. Ali to mi je jedina zamerka, da prosto kontrolišeš taj volumen. Mi u principu imamo problem da izvučemo od pevača taj volumen, a ti imaš baš onako glasčinu. Dobila si od mene glas, to je apsolutno i podrška. Što se Ene tiče, jako si napredovala. Vidno si napredovala, pogotovo se to čulo stabilno u drugoj pesmi. A nije se ugojila. Nije su bila. Čulo su u drugoj pesmi, podrška od mene, obema želim prolaz u baražu, čestitke. Hvala najlepše. Čekaj, Ena, radiš kao konobarica dalje? Ne. Naravno. Radiš? Što ne bi radila? Čuvala svoju službu, bravo. I pevaš i kon... Ja sve radim. Tako i treba. Tako je. Đole, izvoli. Samo da dodam kesu. Stigla lova. Stigla lova. Ja idem da uplatim loto sutra, jer je Mili pohvalio kandidata Viki Miljković. To nema veze sa mentorom. Kod mene nikad nema veze sa mentorom. Imam loto da uplatim, dobit ću 7 vidi, pa ne moš da veruj. Dobijem, Đorđe, 100%. Mislim da sve što ti je rečeno stoji. Uvala ti je šal. I ti stvarno napreduješ, kandidatkinja broj 2, jako lepo. I tačno se vidi da te vole ovi iza stage-a ovde, ove domaće životinje, svi mi, jel tako, naročito frizura, šminka, to je sve odrađeno kako treba. I jedan aplauz za šminku i frizuru od strane ljudi koji su iza. Kandidatkinja broj 2, Strumica, dobroveče. Broj 1. Dobroveče. I broj 1. Ja sam zaljubljen u Makedoniju, ja volim Makedoniju. I ja imam kandidatkinju iz Strumice. Ajmo kući. I dobra si bila i male neke greškice kad je dinamika u pitanju. Na dva mesta si negde uletela brzo, ali mislim da ti imaš divan vokal. Srećno u baražu. Hvala vam. Dobro. Sneža. Makedonsko devojče.
Samo malo pusti tu sigurnost koju inače imaš, kao da si u nekom grču i da se, da se bojiš, da ne pogrešiš, pa se to malo i oseti. Odnosno, mi to osetimo. Prva pesma tu i tamo je mogla i bolje, ali druga je sasvim bila okej. I sreće ti je bilo u baražu. Hvala. Mislim da je ovo realno stanje što se glasova tiče. Dok Ena, zašto nisi pevala no hej, hej, da, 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 da. Uplašila si sam? Ili ti nije rekao mentor? Nemam pojma. Nemaš pojma, dobro je. Dobra si bila, meni si vrlo simpatična, talentovana si. Šalim, šalim. Sigurna sam da sa nekim baš dobrim radom i upornošću koju ti imaš, deluš me onako i fajterski, i to je vrlo bitno u ovom poslu. Mislim da ti možeš da budeš vrlo, vrlo dobra pevačica i čestitam ti što nisi ostavila svoj posao i svoju službu. Drži službu, a ovo nek ti bude zabava. Bravo. Viki, bravo. Da čujem Violetu. Violeta! Vikica! Da, izvolite. Alo, Božega. Good morning. 1 p.m. je tamo. Tamo. Je, da, pa vidiš da sam, vidiš da sam zakljucala. Ena, bravo Ena, bila si odlična. Mislim da sve ovo što su ti kolege rekle, slažem se s tim, znači ti zaista napreduješ i moram da kažem da je Ena jedan veliki borac i da se bori i kao muško i kao žensko, znači ona je fajter i nadam se da ćeš proći u baraž. Hvala puno. Angela, dobro si pevala, ja imam jednu zamerku za prvu pesmu, onako da li iz straha ili čega god, nisi zapela do kraja i bila si mi niska ponekad, ono, znaš, nisi baš dokačila sam vrh, pun ton da staneš na njega, ali sve ovo ostalo je bilo dobro. Ti si dobra pevačica, imaš dobru pesmu za baraž, molim te se potrudi, mi ne odlučujemo šta se s vama dešava u baražu, to me odlučuje Saša, tako da, ono, ajde da navijamo. Eto. Hvala. Pa nego šta, nego ćemo da navijamo za kandidate i neka najbolji prođu, devojke, ovaj rezultat je odličan. Ja verujem da ste vi zadovoljne, Ena. Ne znam šta bi ti rekla i ne znam šta bih ja rekla da sam na tvom mestu, tako da samo napred, devojko. Na dobrom ste putu ti, Violeta. Hvala mnogo. Ako me voliš, pogledaj me. Ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve. Pogledaj mi oči. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga otjera, Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela, kafana je moja istina, ženo jedina. Predaleko me lude misli nose, predaleko od tvoje crne kose. Svijet je mali, srećemo se, ali volje ti nećemo se. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavo. Kod kama omor, au, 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 au. I zanesen tom ljepotom, dobih volju za životom. Zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Čuješ, radio svira za nas.
učenici, mučenici, ljubim vam soj. Direktori, profesori, niste moj broj. Daj Bože zdravlja i radosti i koji dinar u mladosti. Dobro. Pa šta da kažemo, evo, ovo će biti jedna teška odluka, moram da kažem. Ima mnogo dobrih kandidata, ali idemo prema finalu, idemo prema četvrtom krugu i to je to. Vojo, ko je prošao? Pa prema ovom spisku koji ja imam tokom emisije napravljenom, direktno u sledeći krug su prošli sledeći kandidati. Milan Bukilić iz Podgorice, mentor Đorđe David. Nikolina Milosavljević iz Prokuplja, mentor Cesar Znatović. Hanza Kušić iz Zagreba, mentor takođe Marija. Zatim Dragan Đurić iz Doboja, mentor Cesar Znatović. Samo da vidim. I Ksenija Tanu iz Gomelja, Belorusija. Marija Šerifović, mentor. Kao i Nenad Kostov iz Niša, mentor Cesar Znatović. Dobro. Ajmo, idemo. Neka dođe kandidat broj 2. Neka dođe kandidat broj 7. Ajde. Oba kandidata su od Viki. Jedan prolazi, jedan ispada. Znam da gleda tamo da je skrati muke odmah, da ne drhti. Broj 2, broj 7. Direktno u četvrti krug ide kandidat sa rednim brojem 7. Momci, svaka čast na ovoj slici koja mnogo govori, a tebi čestitam. Hvala puno. Ja sam Hasan Ređić, dolazim iz Cazina i mentor mi je Viki. Hvala puno, hvala svima. Hvala tebi, evo možemo sa ove strane. Dobro. 1 i 3, neka dođu. Da prvo ove muškarce odradimo i završimo s njima, a onda ove lepe devojke da dođu na red. A šta, čuješ šta kaže trojka? Kaže, Ket će proći 100%. Čuješ šta je rekao? Jedan prolazi, jedan ispada. Dalje ide kandidat sa rednim brojem 1. Čestitamo. Hvala puno. Da se predstaviš još jedna, možda? Robert Tadić, 27 godina, iz Beča dolazim. Hvala puno. Pa da sledeći put bude direktno, može? Može. Može. Dobro, ne znači da neko od ovih kandidata koji ispadne neće kasnije proći u četvrti krug. Imamo 4 mesta. Imamo 4 mesta da vratimo četvoro kandidata. Prema tome može se desiti da neko ko ispadne. Ajde ovako. Neka dođe kandidat broj 4 i broj 9. Ovde imamo jednog Marijinog kandidata iz Makedonije, jednog Milijevog kandidata iz Hrvatske. Teška odluka. 9 i 4. Dalje ide kandidat sa rednim brojem. 4! Koliko je ovo samo bila teška odluka? Čestitamo ti svakako. Hvala od srca. Ja sam Kristina Krstičević, dolazim iz Dalmacije, iz Ploča. Hvala lijepo. Hvala tebi i pozdrav za sve iz Ploča. Možemo ovdje. Nek dođu kandidatkinje 5 i 6. Da vidimo, jedna ispada, jedna ide dalje. Tja. A šta ti to znači, tja? A, teško. Teško. Đole i Ana Bekuta. Ja sad govorim ko su mentori. Imamo 5, imamo 6. 6, 6, 5, 5, 6, 5, 6. Dalje ide kandidat sa rednim brojem 5. Devojke, svaka vam čast kako se nosite sa ovim odlukama. Naravno, čestitam u svakom slučaju. Nevena Marković, dolazim sa Kosova i Metohije, mesto Ranilug. Imam 23 godine i
I mirnija si od mene, ja ne znam kako si tako hvala smirena puno u ovom trenutku, ali ti čestitam, da možeš sa one strane. Neverovatno, kandidatkinja koja je ispala u prvom krugu, vratili je pa je prošla drugi, treći, evo ode u četvrti krug. Neka dođu kandidatkinje 8 i 10, 8 i 10. E sad, da, šta će biti sad? Desetka je kandidatkinja od Viki, je li tako? A osmica je od Milija. Da. 8 ili 10, sad ćemo da vidimo. Dalje ide kandidat! Dalje ide, dalje ide, dalje ide! Obe idu dalje! A već smo ispunili kvotu od 12 koliko prolazi prema tome. 10 su prošle i njih dve, to je 12. To je to, srećno, devojka. Hvala na odluci, da, bravo. Sale, po drugi put ovo forum i radi. Ništa, ja sam Dijana Čubić, dolazim iz Novog Sada, imam 18 godina, hvala svima. Ena Radojčić, 25 godina iz Beograda. Bravo, devojke. E pa ja i da udahnem i da izdahnem umesto ovih kandidata. Ja ne znam, ovo su zaista jako, pa ne mogu kažem, ali jako značajne životne odluke i verujem da oni to nose tako kako moraju da nose, a mi moramo da nastavimo kako moramo da nastavimo. Yes. I ja moram da stavim naočare da bi vas lepše video, jer mi Diopta pomaže u tome i hvala Diopti. Ja e pa i ja onda moram da se udesim. Ajde, da bih zadovoljila neke kriterijume ovog show programa. Hvala Husi Čobiću večeras na ovoj unikatnoj i jedinstvenoj haljini. Pa naravno da spomenemo, ej, frizerski salon Mister X. E pa to, da, a da, naši ostali prijatelji emisije Vitalisov Venogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčevi, pucanje kapilara, pomozite svojim nogama, uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je i prirodno jačenje imuniteta uz Caltex imunokompleks. Dodatak ishrani dokazano doprinosi normalnoj funkciji imunog i nervnog sistema. Zaštiti ćelije od oksidativnog stresa i smanjenju umora i iscrpljenosti. Dokazano efikasan Caltex imunokompleks. Sponzori biti Zvezda Grande je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafica i wafer na politanke pomožu našim takmičarima pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Tu je i Vitalisov sports cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je i Meridian kladionica, istraži mesta dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovne prostore, garažna mesta, idealno za vaš život i život vaše porodice. Lux 51 će ovogodišnjem pobedniku takmičenja dodeliti automobil. E, nekim je srećna vožnja, srećno useljenje, novi stan, lepo sanjite, namesti jastok, nemoj ti viš kifmu, pi sanjine sokove, uživaj, nasmej se nekad u životu i to je to, lako noć.